Da vidimo, valjda je ovo dobro. E pa, dobro večer, kosmički putnici, ovo je još jedan live za grupu Kosmički čovjek, ja sam Božidar, večeras će biti vaš domaćin, pričat ćemo večeras o nama dragim, interesantnim temama. Glavna tema ta će biti o takozvanoj školi života. Pa da vidimo šta će tu da se desi. Ja ću samo da uđem jedan momentić ovdje. Da pokrenem. Da bi vidio komentare kako dalje. Dobro. Pošto nisam ovo odavno radio, ima malo više od mjesec, možda i više dana, pa sam pola zaboravio. Što inače, kako se zove, je također jedna od aktualnih stvari vezano za ovu temu, a to je zaborav. Znači, vezano za učenje, ali dobro. Ajde prvo, kako se zove, da na moment samo pročitam o čemu ćemo večeras pričati, to glavnu stvar. Znači, glavna tema će biti takozvana škola života, kao što rekoh. Kaže, tu ću na neki svojstven način pričati o pogledu i percepciji života kroz prizmu učenja, razvijanja, napredovanja. Znači, neka vrsta nadograđivanja, neka vrsta postajanja, kako da kažem, bolje verzije, ajde da kažemo, sebe u ovom životu, ili kako to da naučimo da kroz ovaj život idemo na neki lepši, divni način, da saznamo nešto o svetu i o sebi. Znači, tako neko, kako bih rekao, takva neka percepcija, što je po meni super. Mislim, sama ideja o nekoj vrsti škole za život ili škole života je sama po sebi nevina, onako ima neki nevinu primesu, neku čistu primesu, da kažemo, nekog kvaliteta, znači nešto da ti naučiš o nečemu, kako to nešto izgleda, kako to funkcioniše, kako to zvuči i tako dalje, i šta to može da znači za nas. Znači, kaže, koristit ću primjere iz ličnih, fizičkih, telesnih i vantelesnih iskustva. Znači, u suštini pričat ću nešto o svojim tim iskustvima i da vidimo da li uopšte, i šta sam uopšte ja naučio čovječu u toj školi života, razumiješ? Da li ima neka posebna lekcija, da. Kaže, inspirisan sinoćnim vantelesnim iskustvom koje će pomenuti, da. Sinoć sam imao jedno slatko, divno i malo vantelesno iskustvo koje onako baš podstaklo, da kažemo, tako live. Eto, dobro, to je to. Kad sam sad predstavio sebe, ponovo i temu, možda bi mogu nešto da krenem da pričam o tome. Znači, hajde prvo da podelimo i da vidimo o čemu se to zapravo radi. Znači, škola života. Znači, škola bi trebalo, ili jeste, znači to je otprilike, možda bude institucija, kao što smo mi navikli i naučili to u životu ovdje telesnom, fizičkom, u koju se ide da bi se nešto naučilo, tako. I u većini, kako da kažem, slučajeva to je neka obaveza koja je nametnuta deci, bez obzira da li oni to hoće ili neće, da bi oni tu nešto naučili, što će da im pomogne kako da kažem, u tom telesnom, fizičkom životu njihovom, da bolje idu kroz život, da bolje nešto rade, da bi naučili nešto što će njima biti korisno, tako. Sad, da li je to stvarno tako ili nije, vezano za to naše obrazovanje i školstvo, to ćete vi sami za sebe da odgovorite, ali čisto da imamo neku polaznu tačku, dakle, polazimo, znači šta je to škola, znači to je neka vrsta, da kažemo, programa koji bi trebao da nam bude neka prizma u život, to malo nešto unaprijed da naučimo o životu pre nego što to doživimo. Drugi rečimo, neka vrsta pripreme za život, neka vrsta prilagođavanja za ono što će doći, da kažemo. Tako da samo po sebi takva vrsta i takav početak predstavljanja škole nije baš nekako najblistaviji, ali to je prvi onaj koji mi imamo. Tek kasnije kroz život, kroz naše lično iskustvo, mi možemo stvarno da vidimo šta je to u stvari bila ta naša škola, znači predškolsko, vrtići i tako te zajebancije, pogotovo osnovna, srednja škola, ko sad ima višu školu, mastere, fakultete i tako dalje. I šta bih mogu da kažem ja o sebi, odnosno o tom svom nekom fizičkom iskustvu, pošto od toga polazimo, je nešto vrlo jednostavno.
a to je da kada se okrenu nazad i pogledam u to neko iskustvo, školsko iskustvo, kako ga oni ljudi zovu, obrazovni program, a mogu da kažem da sam vrlo malo zapravo naučio kroz taj program o samom sebi i o svetu, a puno sam naučio o tome kako ti neki drugi ljudi, ajde da kažem ako već postoje drugi ljudi, su htjeli meni da predstave istoriju, matematiku, maternji taj jezik bez obzira koji je u pitanju, neki strani jezik bez obzira koji je u pitanju, likovne umetnosti, fizičko vaspitanje i biologiju, hemiju, znači sve te, kako da kažem, te predmete i naravno kasnije u srednjoj školi i u tim višim školama nešto specijalizovano, zavisnosti od toga što se čovjek odluči, da kažemo, od tih ponuđenih opcija. I mogu da kažem da sam vrlo malo naučio čak i o tome, o tim temama o koji su zapravo ti ljudi pokušavali da nauče. Sad to ne znači da je ta škola bila loša, niti da je to nešto loše napravljeno, već da ja zapravo nisam vrlo lako, da kažem, i prirodno mogu da puno naučim zapravo iz te škole o tome o čemu su ti ljudi se jako trudili da mene nauče, da kažemo. Pogotovo ti predmeti koji su imali nastavnike ili profesore koji nisu baš, da kažemo, voljeli svoj posao ili želili da ga rade, da kažemo, iz srca. Ili bili osjećali neku sreću dok radeći to. Sad, šta bih mogao još da kažem vezano za to fizičko školstvo, to je da zapravo ako puno nisam kroz to školstvo naučio o toj samoj školi, o tome što su oni pokušavali da me nauče o tim predmetima, mogu da kažem da sam naučio neke osnovne stvari tu, tipa da sabiram, da množim, da delim, da gramatika, ne znam ja, pojmovi raznorazni, osnovni neki pojmovi iz biologije, hemije, fizike, koje zapravo od svega toga kad malo bolje pogledam unazad, znači kad sad kao neko ko je prošao kroz sve to kako tako, vrlo malo od toga je meni zapravo korisno toga što sam učio. Znači, bukvalno možda 5% stvari mogu da kažem da su mi izuzetno korisni danas od toga što sam učio. Što je zapravo i dobra procentualna vrijednost svega toga kad malo bolje pogledam. Znači, tipa gramatika, pisanje, čitanje, ne znam ja, opet matematika i sve to što nosi sa sobom. Doduše što se tiče fizike i hemije, pravdan kažem, ne znam koliko sam to sad mogao da primenim ovdje i od ostalih predmeta tipa istorije. Ja sam istoriju zapravo voleo u jednom trenutku, ali to je više bilo zbog tog profesora što je to predavali nastavnika, nego zbog same te istorije. Kad mi malo bolje pogledamo, sve što više živimo, da kažemo, ovaj život, imamo lično iskustvo njega, a ne da nam neko drugi priča o životu, kao što se to dešava u školi koju mi zovemo ta fizička škola ovdje života. Zapravo vidimo da zapravo ta škola koju smo mi prošli, ona govori o nečemu, o nekom idealu tih ljudi koji su nama pokušavali da daju tu ideju što su oni nama preneli. Znači, o idealnosti neko kako to bi trebalo da bude, kako je to bilo ranije, pa da mi nešto naučimo iz toga. A zapravo kako je vreme prolazilo i kako sam, da kažemo, postajao zreli i minimalno mudriji, ja sam uvidio da velika većina tih stvari koje sam je naučio kroz te škole i kroz sva ta uslovljavanja je zapravo kasnije mi je bilo teret i ometalo me je u skoro svemu što sam radio. Znači, mnogo od toga što sam naučio ja sam trebao da odučim u stvari. Da. To je taj obrazovni program koji smo puno nas prošli ili neki od nas i dalje prolazimo. Da bi eto čisto to imali. Da kažemo da smo prošli kroz to, da smo obrazovani, da nismo neobrazovani. Sad, neke od stvari što se tiče te fizičke škole, pošto smo još uvijek na tome, a brzo ćemo proći, mogu da kažem da sam zapravo uživao u tome, a to je bilo druženje u toj školi. Znači, svaki, da kažemo, dan, radni dan u nedelji. Od ponedeljka do petka, poneki put i subota, tih ne znam nija koliko časova, možda bude 4, možda bude 5, 6, 8, koliko god se zavisi da li je srednja ili osnovna škola ili fakultet ili šta god, predavanja. Mogu da kažem da su jedna od lepših strana te škole bilo zapravo druženje sa drugim ljudima tu.
Sad, iz tog druženja sa drugim ljudima u školi, koja je zapravo velika većina tih ljudi, da kažem, nije bila po nekom mojoj ljubavi ili ukusu, kako kaže, ili nisu mi baš odgovarali u nekom smislu da sam ja baš po mojoj sopstvenom nahođenju i volji hteo da se ja družim sa njima, ali eto, bili smo u istom prostoru, da kažemo, dosta vremena. Ali zapravo sam uživao jako puno u tome, u nekim situacijama i nisam naravno, i jako puno sam naučio o nečemu što nisam baš siguran, kako se zove, da su ti ljudi zapravo i htjeli nas ili mene da nauče o tome, i ne znam da li su imali takvu ideju, a to je ta socijalizacija. Ja sad ne znam, moguće da su ti ljudi namerili to socijalizacija, ali ono što sam ja naučio o toj socijalizaciji, to je da, kao i bilo koji predmet koji sam učio u toj školi, je zapravo sve što je nametnuto i da ti neko kaže da moraš, znači da se bez toga ne može, ili da se, kako da kažem, to je nešto što je jako potrebno, zapravo odmah u startu dobije malo gorak ukus. I onda čovjek, obično, kako se zove, dok prolazi kroz to iskustvo, dok prolazi kroz tu školu, to je vrlo mučno. Većina ljudi, da kažemo, pošto ja sam jedan od te većine, verovatno. A kasnije, kad to prođe kroz to, on ili ona, oni se zapravo vrlo često sećaju samo tih najlepših momenata, kao što je ja pretpostavljam, u svakom čoveku to normalno i prirodno, da većinu stvari koje nam nisu, baš, da kažem, bili po volji, mi zaboravljamo, većinu, ne sve. A ono što je lepo, zapravo nam ostaje u sećanju mnogo duže. Opet kažem, to je za mene tako. Tako da imalo je tu, da kažem, i lepih stvari, većina od toga je bilo zapravo kroz druženje sa drugim ljudima, upoznavanje, testiranje mene i izgrađivanje te ličnosti koje danas se zove Božidar, eto, da vidimo ko je taj Božidar, kako drugi ljudi vide njega, ko sam ja kad sam sa drugim, kad sam s jednom, dve, tri osobe, ko sam ja kad sam tu sam sa tom devojkom, ili sa njih 5, ili sa njih 10, ili samo sa muškarcima. Pa odlazak u WC, u toalet, kako se zove, u toj školi, pa izlazak u dvorište, pa izlazak u učionicu, u hodnicima, razumijete? Znači, to su sve iskustva koja, da kažemo, nije bio predmet u tim školama, nije bilo u samom programu toga, međutim, ja sam mnogo toga naučio u tome što je sporedno. Što se uzima zdravo za gotovo, nije toliko ni bitno. U suštini, neko bi sad rekao, pa dobro, i da sam sedeo sad kući, mogao sam isto to da naučim, ali fora je u tome da zapravo, što sam možda pomenuo, da sam, da mogu da kažem, i zadovoljan, da mi je interesantno i jako zanimljivo bilo u većini slučajeva što se tiče škole, je zapravo to nešto što je sporedno uzimano za gotovo, a to je to druženje u toj školi, upoznavanje tih ljudi i sebe kroz njih. Mnogo više nego kroz bilo koji predmet ili profesora ili bilo šta vezano za taj program. A ono što bih mogao da kažem u poređenju sa nekom drugom školom, pošto se ova tema, da kažemo, zove škola života, a ovo je samo taj mali, da kažemo, taj mali deo, to je taj obrazovni program što se tiče tih osnovnih stvari u fizičkom životu, te škole nametu, tako što kažu. Sad, škola života bih mogao da kažem da ona obuhvata mnogo toga i ja mislim da je to, može da se gleda kroz tu percepciju kad gledamo celokupan ljudski život fizički ovdje, ali ne samo i fizički, naravno, zato što čovjek o sebi ne uči samo kroz fizička iskustva, već i kroz nešto što ne možemo da kažemo da je skroz fizički, na primjer kroz snove. Jedne od stvari. Znači, to je velika škola, također u životu su snovi, ta suptilna naša iskustva. Također, nešto što vrlo retko ko pominješ vezano za školu, to je unutrašnji naš život. A to su naše misli, kako to mi pričamo sa nama samima, pod znacima navoda. Taj glas u našoj glavi, da li mi komuniciramo uopšte sa tim i kog to komunicira i šta taj neko priča nama, kakve su to priče, kakva su to dešavanja tu i da li može zapravo nešto da se nauči iz toga. Naravno, naše emocije također. Ima nešto što se zove, kad neko kaže on je emotivno neobrazovan ili emotivno nerazvijen ili emotivno razvijen ili da je neko mentalno, recimo da kažemo, nije toliko razvijen ili obrazovan ili školovan ili kako god. To su te neke unutrašnje sfere koje neke osnovne stvari mogu da se čuju od drugih ljudi, ali ono što je najbitnije od svega je zapravo da se mi
učimo vezano za druge ljude i za sve to van kroz poređenje sa nama samima. A ko to nas može da nauči u nama samima? O tom najbitnijem, da kažem, predmetu u toj školi ili o tome ko zapravo prolazi kroz tu školu. I da li škola života u stvari nas uči o životu ili o nama samima ili je možda to jedna ista stvar? To je interesantno pitanje. Tako da, sada bih prešao na nešto što možda ne bi mogao da kažem da je više strogo vezano za fizičku školu, pa bi možda mogli da nastavimo malo dalje u tom smeru. Kakve to još škole postoje ili su postojale ili postoje za mene i šta da kažem o tome. Pazite ovako, ja sam također, kažemo tako, biće, gdje sam imao jako različitih iskustava koja nisu striktno i strogo vezana za fizička tela i za ovaj život fizički, što kažemo. I mogu da kažem da sam u takvim iskustvima, koja su neka snijena iskustva, nešto što bi moglo da se nazove vantelesnim iskustvima, nešto što ne znam ni ja sam kako bi ime mogao da im dam, ali definitivno nije ovdje fizički svet i telesni. Ja sam tu jako puno naučio o tim drugim svetovima, o tim bićima tamo koja postoje i naravno o sebi samom, ko sam ja zapravo u tom svetu i šta sam ja tu, kako to sve funkcioniše. Što mogu da kažem da je jako slično, kao i što se tiče mehanizma, kao i ovdje život u fizičkom svetu, u telu. Znači, imaju neke stvari koje ne mogu nikako da se porede, naravno, ali dosta toga može, a razlog tome je zato što je taj učenik koji prolazi kroz tu školu života je zapravo isti. A taj učenik sam ja. Sad, ja se ne ponašam isto recimo, sa nekim drugarom iz klupe, sa nekim prijateljem van škole, sa svojom ženom ili devojkom tada, sa svojom majkom, sa svojim ocem, znači, ili u vantelesnom iskustvu sa nekim bićem koje mi je tamo neki, da kažemo, možda bude ili rod, ili prijatelj, ili neprijatelj, ili šta god je pitanje. Znači, moje ponašanje je skoro, da kažem, uvek variralo u skladu s tim ko je to zapravo sa mnom tu. Znači, i to ja mogu da kažem da je neka normalna stvar vezana za mene, jer definitivno ja sa malim detetom koje je zainteresovano samo za jednu stvar, recimo za neku igru, ja ne mogu sa njim da pričam kao sa nekim čovekom koji radi neki posao koji mu je jako bitan. Znači, na drugačijem nivou će taj razgovor i ta komunikacija i to druženje, da kažem, da bude. Znači, ne zato što sam ja sad se promenio, nego zato što u skladu sa tim nekim drugim, ja sam jednostavno, mogu da kažem, funkcionišem na drugačijem nivou, prilagodio sam sebe. I to je također isto jedna od velikih lekcija života, da zapravo čovek koji sebe smatra potpuno, da kažemo, da je jedan, da ih nema dva, kao ja jedan sam, on zapravo može da bude jako različit vezano, da kad bi uzeli sad različite situacije, ono različite situacije može da bude izuzetno različit, kao drugi čovek prosto da bude. I sad, ono što sam ja naučio kroz vantelesna iskustva, jer kad sam smo već krenuli da pričamo o tome, to je da ovdje fizički život zahteva određenu vrstu identiteta, koja je telesna vrsta identiteta sa telom svojim, sa svojim sposobnostima i sa svojim mogućnostima i sa svojim preferencijama, sa onim što smo naučili i sa onim što vidimo da je moguće i da je nemoguće. I sve to mogu da kažem da je sastavni deo naše ličnosti ovdje koju mi imamo, koja u suštini to je, možemo da kažemo da je identitet te ličnosti naše ime, tipa u mom slučaju Božidar. Da. Ja sad live ovdje što pravim ili ovo što pričam, definitivno nisam radio i ne bi radio u nekom vantelesnom iskustvu. Ne bi se, da kažem, ponašao na ovakav način, pokušavajući da izražem iskreno iz sebe u tom trenutku sve što mi dođe. A razlog tome je zato što taj svet u kome bi se našao, recimo, u vantelesnom iskustvu, ja sam ima potpuno drugačije karakteristike od ovog ovdje. I sad kad bi ja uzeo sebe, samog sebe, da uporedim odavde, ovdje sad kakav sam, i u vantelesnom iskustvu bilo kakvim, razlike bi mogle da budu drastično. Znači, ja znam da sam ja isti, ali prosto ne mogu, recimo, u vantelesnom iskustvu da doživim nešto što se zove glad
I da ja sad iz gladi, iz te potrebe da pojedem nešto, sad odem, ne znam ni ja, da uberem jabuku pa da pojedem zato što sam gladan, ili da, ne znam ni ja, sad popijem neku vodu zato što sam žedan, ili da pitam nekog za hranu, ili da probam da zaradim novac da bi kupio tu hranu, znači to bi bilo besmisleno, makar u mojim iskustvima. Što ne znači da to je nemoguće da se desi, međutim, neće se dešavati iz istih razloga kao što je ovdje. Znači, prosto, interesantna je stvar da sam kroz poređenje ta dva stanja uma ili svesti, kako to ljudi zovu, koje je ovo telesno, fizičko stanje ovdje, i neko vantelesno stanje koje možemo da kažemo da je suptilnije stanje od ovog ovdje, koje je potpuno isto realno kao i ovo ovdje, iste karakteristike ima, možda čak i neke i veće, neke manje. Interesantna stvar da prosto jedino ja mogu da vidim, znači taj neki ko doživljava to iskustvo i prolazi kroz tu školu života koja obuhvata sve to, mogu da vidim da sam ja uvijek isti, dok kad bi bilo ko drugi gledao sa strane, on bi pomislio ili vidio, kad bi pogledao to, rekao bi da su to totalno dva različita bića. Znači, jedna od velikih, mogu da kažem, stvari koju sam naučio kroz ove dve škole što sam sad pomenuo, fizičku školu, telesnu ovdje, koja je i dalje aktuelna, i van telesnu, koja je i dalje također aktuelna, je to da svijet koji ja posmatram, bez obzira gdje god da se ja nalazim, on se menja. On se apsolutno menja, ali ja se nikad ne menjam. I to je nešto što ja ne mogu nikada da dokažem ili da pokažem u suštini bilo kome iz bilo kog svijeta. Znači da ga vodim sa sobom, tog nekog drugog, ili nju, da je vodim sa sobom i da pokazujem sve te stvari, da oni proživljavaju sve to zajedno blizu mene, čak i oni zato što imaju svoju sopstvenu, da kažemo, ličnost, oni bi isto mislili da je to neko drugo biće u pitanju. Znači vrlo često mi se dešavalo da mi ljudi govore različite iskustva koje su imali sa mnom van telesne iskustva. Ja sad neću dolazim u to da li je to stvarno istina ili nije, gdje sam ja totalno nešto drugačije od onoga što sam ja ovdje, u smislu i ponašanja, i izgleda, i odisanja mojom energijom kakva je, znači govora, znanja i tako ti stvari, znači sposobnosti, mogućnosti. Što ja definitivno mogu da vidim iz svog iskustva da su oni u pravu. Znači, ta ličnost možda bude drugačija, ali ta ličnost sam također ja. Znači, drugim riječima mogu da kažem za sigurno šta sam, jedna od stvari, prvih stvari što sam naučio u toj velikoj školi života do sadašnjeg momenta, to je da ja nisam ta ličnost koju ja koristim. Znači, ja nisam te neke informacije i to neko znanje i to neko iskustvo koje sam ja nakupio u ovom ovdje fizičkom identitetu i telu, da ja nisam to. To je nešto samo eto što ja koristim. Da izrazim sebe u ovom ovdje svetu. Ili u nekom drugom svetu neka druga, da kažemo, ličnost, koja ne mora da bude ekstra različita, možda ima 90% sličnosti, ali nešto će biti definitivno različito ili nešto puno će biti. Znači, definitivno sam saznao jako puno o sebi i jedna od prvih tih velikih lekcija, koju nisam baš siguran da ima predmet za tako nešto, školski predmet, a to je da ja nisam čak ni svoja ličnost. Znači, telo, to definitivno ne. To vidim da se telo samo od sebe menja, čak i u bilo kom svetu kroz vreme se menja. Znači, vreme samo po sebe ga menja kroz ta iskustva što skuplja ili odbacuje od sebe ili gradi. Znači, to sigurno ne, definitivno telo ne. Ali čak ni ličnost. Znači, ta individua, taj neki, da kažemo, božidar koji ovo voli ili ovo ne voli i tako dalje. Znači, na primjer, u ovom svetu ja jako volim recimo čokoladu, da kažemo, sladolede, pudinge, voćkice razne, te neke stvari. Dok recimo u mnogim vantelesnim iskustvima, sada ne ulazim u te podele, ja uopšte nemam nikakvu vrstu ni želje, ni apetita, ni preferencije za bilo kakvu hranu. Razumete? Znači, to ne da je različito, nego to je nebo i zemlja jedno od drugoga.
Čak šta više, ako bi mi neko ponudio i rekao mi da mora da jedem, ja bi se smejao. Ili da pijem nešto. Jedna od razlika, recimo. Druga od razlika je da ovdje, recimo, povremeno, ja jako volim da se družim sa ljudima koji su meni slični i srodni da kažem, u tim stvarima koje su meni zanimljive. Znači, koji su meni slični u neku ruku. Povremeno volim da se družim i čisto da ne moramo da razmijenimo čak ni informacije, nego, eto, dužimo u društvu jedni drugih. Ništa posebno. Dok, recimo, van telesnom iskustvu, ako se sad dobro sećam, meni je prosto, kako da kažem, toliko mi je retko da se družim u vantelesnom iskustvu sa nekim, da cijelo vantelesno iskustvo prođem sa tim nekim, da li jednim ili troje ili petoro njih, kako god da je prosto to, kako da kažem, biser u tim iskustvima. Mislim, ja ne kažem da ja to ne volim, ali prosto mi je čudno da to vidim. I vrlo često biram da ta iskustva doživim sam. Bez obzira da li se recimo 5-10 minuta ili 5 dana družio s nekim i onda narednih 15 godina ne vidio nigde nikog. Samo leteo, znači plivo, meditirao, ne radio ni, znači doživljavao nevjerovatne stvari gdje se ne vezivajući se bukvalno ni za šta. Znači ono što sam vidio da recimo u većini od tih vantelesnih iskustava nikakvu vezanost ni preferenciju nema za neko drugo biće, sad da kažemo. Dok ovdje u fizičkom ovom svetu, tu, i još ima i vantelesnih naravno iskustava gdje sam to doživeo u nekoj meri, dok ovdje recimo postoji vezanost. Ne mogu da kažem da ima sad ogromna neka vezanost, ali definitivno postoji vezanost. Vidim kroz odnose koji ima, znači evo, prema mojoj staroj porodici, majka, ćale, brat, imam dve sestre koje nisu, da kažemo, ta uža porodica, ali svakako. Bratanci, ne znam, ja sestrići, znači moja žena naravno, neki prijatelji. Imam neku vezanost, da kažem, znači do velikih, kako bih mogao to da izrazim, do velikih granica bi išao da nešto uradim za njih ili bilo bi mi žao ako bi se nešto nažal njima desilo i da oni ne uspeju u nekom svom projektu ili da imaju neki neuspeh ili jako bi bio srećan ako bi vidio da uspeju u nečemu ili, znači prosto postoji neka, kako da kažem, vezano za ta bića koja ne mogu da kažem da je ogromna, ali definitivno postoji. Znači to su sve karakteristike ove ovde ličnosti. Za koju, hvala božanskom, ja nisam toliko vezan. Iz tog razloga se život ne uzima baš previše za ozbiljno. Zato što kad imate neku svoju sigurnu luku, kad je otkrijete u sebi i kad vidite da ona ili da vi niste, kako da kažem, neraskidivo vezani ni za što vam se dešava. Za bilo kakvu spoljašnji ili unutrašnji fenomen, znači da su to bukvalno samo iskustva koja se menjaju vremenom sama po sebi, da li vi to hteli ili ne, vi možete i da ih ponovite, ali ona ne ostaju ista. I da jedino ona stvar koja ostaje ista i nepromenjena i večna je zapravo ondje gdje vaš duh obitava. A to je gdje ste vi, to ste vi. To je jedna od tih stvari što sam naučio kroz ovu školu života, gledajući kroz samo telesne i vantelesne iskustvo, što naravno nije opozit jedno drugom, nego čisto dva velika prozora u taj život, u to što mi zovemo život. A mogu da kažem i samog sebe. Tako da, šta bih mogu da kažem još vezano za vantelesne iskustva i za tu školu, šta sam ja zapravo tamo naučio. Pazite, ja sam imao dosta iskustva, evo čak i sinoć, možda je ovo sad pravo vreme da to pomenem. Imao sam puno iskustava gdje sam ja zapravo bio u nekakvim školama, stvarno, to su vantelesne iskustva, gdje sam ja zapravo bio u nekim školama koji su, na primjer, veliki tornjevi na nebu, ili o leteća ostrva na nebu isto, ili drugi nivo postojanja u nekim svetovima, ili recimo najobičnije zgrade na zemlji, mislim izgleda kao zemlja, ali to je nešto drugo, gdje tu vidim da se okupljaju i mladi, i stari, i deca, i dekice, i bakice, kakvi god, i druga bića raznih oblika, i sa formama, bez formi, to je sa telima i bez tela, koje su tu došlo da podele nešto što znaju i da nauče nešto drugo. I takvih iskustava je bilo puno. Recimo, evo da kažemo, jedno od tih iskustava se desilo sinoć, možda budem pomenuo još koje, gdje sam se ja našao u jednom iskustvu gdje se ja nalazim
ja bih rekao u jednoj zgradi koja malo liči, ali ima dosta izmjena, ali malo liči na srednju školu u Ivanjici u kojoj sam ja bio. Ne mogu sad da se tačno sjetiti kako se zove ta srednja škola, ali gdje sam se ja našao u hodniku u toj školi i iz tog hodnika vidim da svi idu dole u neki drugi hodnik kao treba da uđu u neku drugu učionicu. I ja ajde, pošto vidim da je van telesno iskustvo, što da ne, hajde da se igram, neću ja sad nešto tu da menjam, hoću da vidim šta je to iskustvo želi da mi pokaže, ili da me nauči, da kažemo tako, da uživam malo. I onda tu sam video puno mladih ljudi, recimo oko, da kažem 18 godina, 19 godina, možda čak i mlađi 17 godina, koji idu užurbano, pričaju jedni sa drugim, znači prosto obratio sam pažnju na zidove, koja je boja, to je neka, kako da kažem, malo svetlija naranđasta boja zidova, plava su vrata, stepenice ima poneki put negdje vidim da su napukle ili polomljene, ali škola izgleda ok, sasvim ne kažem da je loša škola, dobra je. Plafoni su jako visoki gore i vrata su onako malo čudno, nekako su uska. Pa umjesto da uđete ovako, vi morate bukvalno kad ih otvorite da se provučete. Nisu sva vrata taka, ali neka jesu, to mi baš ostalo u sećanju, interesantno. Tu čekamo u hodniku nas, pa možda ja bih rekao 20-ak, i non-stop ljudi dolaze. Imaju vrata s jedne strane, vrata s druge strane i dole ima, kako se zove još, mi smo na uzvišenju, ta škola, i dole ima da se siđe stepenice koje izlaze na neki put i onda taj put imaju tu, odnosno, kažemo šetalište, put je iza za kola koje je ograđeno, je to sve ogradom. Put je za kola koje nisam vidio, ali naravno to je put neki za kola, i onda ima dvorište, kako se zove, sa desne strane kad se izađete u škole, veliko to dvorište školsko, da imaju koševi, oni golovi za fudbal, šta sam još vidio, svakakvih nekih stvari tu ima. Mislim, kao veliko školsko dvorište i beton je dole, to sam zapamtio. Sad, kad bi neko pitao pa otkud beton, otkud vrata, znači, ja stvarno ja samo prenosim iskustvo. Da sam ja nekog pitao tu vjerojatno što je to tako, rekao bi. Ja za svaku u tim malim telesnim iskustvima, kako god sam pitao, oni su se čudili što ja to pitam. Ko kad bi ja sad ovdje u ovom svetu pitao što su ova vrata plave boje ovdje, je li ovo stvarno drvo ovo, je li ovo beton ovdje, neko te gleda, burazu, jesi ti pao s Marsa, dakle si. Onda, pošto mi je dosadilo više to da pitam, pošto su uvijek logična njihova objašnjenja, ja to više ni ne pitam skoro. Ali uglavnom, da nastavim iskustvo, mi smo u tom hodniku, iz nekog razloga svi čuče ili sede naslonjeni na zid, na levi zid, ako se dobro sjećam, i čekaju tu nekog. Ja sam imao osjećaj da se čeka neki profesor ili profesorka, da im se kaže gdje treba da idu. I sad šta se dešava, što oni sad čuče, ja nemam pojma, ali čučnuo sam i ja, ili naslonio se na taj zid. I prvu neobičnu stvar što sam tu primetio, koja mi je jako odvukla pažnju, a to je da u meni postoji neki osjećaj kao kad ja vidim okolo tu decu, da kažem, te ljude, tinejdžere, kao da ja sad treba tu nešto da, kako da kažem, ja tu treba baš da uradim nešto što ja baš i ne želim, ja baš i ne volim. Ja treba da idem na neki predmet koji uči nešto što mene skoro pa uopšte ne interesuje. Ali kao moram da idem tu da bi kao to nešto naučio. Majko moja. I onda se setim, pa čovječe, ovo je sličan osjećaj kao što sam imao i u fizičkoj vam u školi. I onda me kako da kažem, ta misao odmah mi je došla slika, to je u vantelesnom iskustvu kad pomislite na nešto, na primjer zapitate se zašto je to tako. Vrlo često, ne uvek, ali vrlo često mi se dešava da mi bljesne informacija kao slika u kojoj ima mnogo informacija u sebi, kao neki osjećaj koji je sabijen, kao zip file na kompjuteru, i onda kad ga otvorite ono čudo Božje ima. I onda mi je, kad kažem, došla informacija da u stvari vrlo često iskustva koja se dese ovdje na ovom zemaljskom telesnom nivou, ne uvek, ali vrlo često su događaji koji su se već desili na nekom drugom nivou, dakle ne mora da bude neki Bože sačuvaj nivo, ali na nekom drugom nivou, suptilnijem nivou, i onda se ovdje odigra taj događaj sa ovim ovdje pravilima i uslovima fizičke prirode. I onda sam vidio odakle zapravo gomila ideja i za arhitekturu, i za predmete, i za, za sve i svašta vezano za školu, odakle tim ljudima je ta ideja. Znači, da li je to stvarno jedan dan, ceo jedan čovjek razmišljao o tome to će tako da bude, ili se to gradilo vremenom, odakle je došla uopšte ta ideja za te sve stvari. Ja sam onda video da
Mislim, dobro, to je stara vest, ali opet da kažem, došlo mi u tom trenutku, baš mi je bilo onako zanimljivo kad mi se to pojavilo, da većina tih ideja dolaze zapravo sa nekog drugog nivoa. Znači, sa nekog nivoa, znači da je to prirodnije mnogo nego ovdje. Zato što građevina koja je školska recimo građevina ili objekat taj, vi to kad pogledate na ovom svijetu, u ovom svijetu gdje mi ovdje fizički živimo, gledajući kroz prirodu, to nije prirodan objekat. Znači nigdje vi nećete u džungli ili u pustinji ili u šumi ili na moru vi vidjeti da je to izraslo nešto tako iz zemlje taj objekat. Znači to je neko morao svesno da napravi sa specifičnom svrhom i jednom drugom. Znači da to bude baš za to. Sad ako se ta svrha izgubi pa se koristi nešto drugo, ok, ali napravljeno je zbog toga. Znači nije prirodno za ovaj svijet da taka struktura sama od sebe se tu pojavi nikne, da ga svijet sam napravi bez promisli ljudske. Međutim, na nekim mjestima to jeste. A na tim mjestima je zapravo prirodnije zato što tu sve što postoji je ljudska promisao. Koja je vođena božanskom naravno, ali postoji, ljudska promisao je prirodna, ništa ti ne deluje neprirodno. Ništa ti ne upada u oči kao nešto što treba promijeniti. Znači to je tako, zato što to tako treba da bude i korisno je, nikom ne šteti, nikom ne smeta, svima je dobar osjećaj vezano za to. Možda kontekst svega toga može da ne bude, da bude malo lošiji, ali samo po sebi pojava je prirodnija. Dok ovdje to nije tako. Znači da između ostalog, ja ne kažem da je to za sve tako, ali između ostalog ti objekti i ti programi koji su ovdje da kažemo na zemlji, oni nisu izmišljeni od strane nekog zemaljskog bića ovdje. Znači od neke mačke ili vuka, ili od nekog majmuna, ili od neke muve, ili od neke ptice. Znači to je izmišljeno od strane čovjeka, koji on to pre toga nikad nije video to negdje. Znači prvi čovjek koji je izgradio tu građevinu, on to nije vidio na nekoj slici da mu neko pokazuje, sad ću ja da napravim. I sad mi je neko rekao, pa da, to je prirodnim progresom došlo prvo ovo, znači ja vidim da to nije došlo nikakvim prirodnim progresom. Znači to je došlo zato što je ta informacija dobijena direktno sa mjesta gdje je to prirodno i kako to funkcioniše. I onda čovjek pokušava to ovdje da napravi. Znači bukvalno ovo je koje fizičko neko igralište ili škola, što ljudi kažu, za te suptilnije, da kažemo, energije i sile. Ili umove, ili bića. Sad, to što ovdje fizički svijet, on ne može baš da iznedri u 100% tu promisao od nekog bića ili od kolekcije ili grupe nekih bića kako to izgleda, tipa tu građevina da recimo, na primjer, da napraviš ti građevinu u kojoj može da stane koliko god hoćeš soba. A recimo ona da izgleda, na primjer, da izgleda kao da je 50 sa 50. Znači ona ima određeni prostor koji može da se popuni, međutim u vantelesnim iskustvima to nije tako. I iz tog razloga je prirodnije, zato što nema limit. Taj limit je samo privid. Znači ona samo izgleda da je tolika, ali ti kad uđeš unutra ona je mnogo ogromna, možda bude ili mnogo manja, u zavisnosti od potrebe. Međutim u fizičkom svijetu to tako nešto ne može da se napravi. Zato što je on dosta je ograničen, ima određena, da kažemo, određena pravila koja postoje ovdje koja ne mogu da se prekrše. Znači ona mogu da se oblikuju i da se radi u domenima i granicama tih pravila, zakonitosti nekih, ali ne može da se pređe preko toga, ili ako može vrlo malo, ali ne toliko, kao u vantelesnom iskustvu. Iz tog razloga mogu da kažem da je drugačije jako. Da nastavim sad iskustvo, da ga u stvari finiširam. Mi smo tu sedeli naslonjeni, kako se zove, na taj zid u tom hodniku. Neki se čučali, neki sede, ja sam čučno pa sam seo. I vidio sam da je neki dečko tu sa dugom crnom kovrđavom kosom imao neki problem, kao njega je mučilo što on ne može neki predmet, ja ću sad pokušati da nađemo da je neki predmet. Recimo imamo ovaj ovdje predmet. Evo. Otvorit ću ga, ne mogu možda celog, ali imamo ovdje predmet koji mi ovdje u ovom svijetu nazivamo dron. To je neki mali dron. Ja ga još uvijek nisam aktivirao, tek treba. Ali zamislite ovaj dron, recimo. I sad, veličine ovog drona, on drži neku, ne znam, nemam sad ovdje to, ali taj dečko drži neki predmet koji jako liči na piramidu, znači te veličine otprilike, ovako. Ta piramida ima 4 strane i 5 je naravno ispod, ali mi to kažemo 4 strane. Crne je boje, ne znam koji je materijal, ali
Interesantna je stvar da ta piramida, bukvalno vi ne možete da je uhvatite, kako bi to rekao, ajde da se izrazim laički, vi ne možete rukom da je uhvatite direktno i fizički da je dodirnete direktno da je dodirnete, nego ono što se dešava je da sličan osjećaj tome kao kad imate recimo dva magneta. I jedan ima, na jednoj strani je pozitivno, na jednoj strani, ili kako to ide, ima one strane kako se odbijaju međusobno, da li su plus ili minus ili plus, ne mogu tačno sad da se setim, ali znate na šta mislim. I one se odbijaju međusobno. Kao da je vaša ruka naelektrisana magnetno i to isto magnetno elektrisano i ne možete se dodirnuti. Postoji neka sila koja, kad vi priđete, ona odbija. Ali također vi možete da uzmete i da držite to sa tom silom. Kao da postoji određena daljina odakle vi možete to da uhvatite sa tom nekom vašom, da kažemo, energijom nevidljivom. I da držite to. I on je to držao ovako, pokušavajući da taj predmet drži u ruci i da proba da ga okreće. I taj predmet, kad pokuša on kad ga on okreće, to koliko sam ja razumio iz njegovog predstavljenja, taj predmet kreće da se menja i da neke latice iz njega izlaze i onda je taj predmet budan, aktivan ili nešto mu se desi, kao da probudi taj predmet i onda taj predmet može nešto da uradi. Neku sposobnost dobije. I to je meni bilo intrigantno kad je on to rekao. I on kao to ne može da uspe da ga okrene. I onda ja vidim, kada je on meni pokazao u čemu je problem, pošto sam ja bio pored njega i tim drugim ljudima, meni je postalo očigledno šta on u stvari tu treba da uradi. I to me je začudilo otkud ja to znam, razumiješ, ali opet, ko sam ja da sumnjam, tako. Ja sam onda rekao, ako može da mi da taj predmet da mu ja pokažem kako on to može da uradi, on se znadio kao kako, evo ti. I onda kad je on meni to dao, to je neverovatno interesantan osjećaj. Znači, jeste kao da se odbijaju kao te magnetne sile jedne od druge, ali također djeluje kao da taj predmet me osvestio da u stvari ja oko svoje te ruke u vantelesnom iskustvu, ja kao da imam nevidljivi neki omotač, prosto neverovatno, koji počinje da mi bude očigledan i ja počinjem da ga budem svestan i počinjem da ga osjećam tek kada takav neki predmet priđe meni blizu. Do tada ja mogu da uradim ovo, nije problem, ali sa tim predmetom ne mogu. I onda je to izazvalo jednu veliku uzbuđenje u meni kad sam vidio tako, mislim to je sitnica, ali to je otkriće za mene interesantno zato što retko kada imam takva iskustva gdje je to skroz, kako da kažem, tačno se vidi prirodnost tog sveta. Znači ima neka pravila po kome to funkcioniše, to je meni bilo zanimljivo. Kad sam ja to uzeo i vidio šta je, ja sam onda skonto da u stvari vidiš, taj lik, on tretira to ko predmet običan. Ali to u stvari nije neki neživi predmet, to je nešto što je živo, samo što je uspavano. Kao recimo sad kad bi uzeli u vantelesnom iskustvu, recimo pretvorio sam se recimo u kamičak, u kamen neki, pretvorim se. I sad neko naiđe i uzme taj kamen i on se igra sa tim kamenom. I ja recimo u vantelesnom iskustvu sam lupam, ušao u meditativno stanje, pretvorio se u kamen i odlučio sam jedno određeno vreme tako da provedem. I ta neko uzeo taj kamen, vidio da ima neke sposobnosti taj kamen i kao šta sad može da radi sa njim i onda on pokušava nešto radi sa njim. Međutim, on smatra da je to kamen. On ne zna to sam ja, to je svesno ljudsko biće koje spava ili je u meditativnom nekom pasivnom stanju, ali je živo i emituje tu silu iz sebe koja je također pasivna. I onda kad sam to primetio, kad sam vidio da je to živo u stvari, to nije samo neki čovječe predmet, razumiješ? I ja sam onda skonto da ja u stvari treba na neki način, mislim, ja sam ga pitao taj predmet, kao bukvalno, možeš li da se okreneš kao u tu stranu, možeš li molim te da se okreneš u tu stranu. I taj predmet kao da se malo, kao da se probudio, ne mogu neverovatan osjećaj, kao da vidite da se nešto budi iz sna, ali to je 100% izgleda kao ta piramida predmet, znači nema oči, usta i tako dalje. I meni je to bilo fascinantno i kad sam ja to rekao, on je se malo okrenuo ovako u to mjesto. I onda je taj dečko vidio, kaže, pa kako to radiš, kako ono, i kad sam ja njemu rekao, kad sam ja vidio čemu je problem, da je on previše rigidan taj dečko, on je previše u tom nekom stanju kontrole, da on hoće da kontroliše taj predmet a treba da promeni perspektivu da to nije običan predmet i da on ne može njega da kontroliše kako god on hoće, nego on treba da komunicira sa tim i da proba da osjeti energiju od tog predmeta, da vidi on šta je to zapravo. Znači trebamo koji je baziran na radoznalosti i istraživanju, a ne na kontroli. Znači ja hoću nešto da kontrolišem, a nemam pojma ni šta je. Znači, ok, kontrola, ali aj prvo da vidimo šta je, razumeš? I onda sam tu skontao da meni to zato ide lako, zato što
čak i u tom svetu moj um je takav. Znači, više voli da vidi šta je to, nego da ja sad, bez obzira što koliko god mi se sviđa, ja ću sad to da kontrolišem. Znači, možda ja to ne želim da kontrolišem. Razumeš? Znači, ja prvo da vidimo šta je, možda se to meni ne sviđa. Ali taj dečko je malo drugačiji bio. I onda kad je on uzeo taj predmet ponovo od sebe, kod njega, ja sam vidio da je to tako mehanički i robotski on pokušava sa njim da upravlja. Baš svaka akcija njegova koju on radi sa tim predmetom je ta da on kao pa što neće ovako, što neće ovako. Znači bukvalno samo buraz vidi prvo šta je, probaj da to malo osjetiš, da ga posmatraš. Znači nema veze što ima neku silu taj predmet, što ima neku energiju. Znači vidi šta je to prvo, rekao prosto mi je nevjerovatno, kakvi si ti učenik, brate, Tako mi je bila misao. I ja sam onda rekao, evo daj da ti pokažem kao kako ponovo. I on kao, ajde kao dobro. I ja uzmem i ja njemu pokažem, evo recimo, sad ću da ga okrećem i onda će on da stane u mjestu. I on kao kako? I ja ga, umjesto da sam to rekao, ja samo pomislim da li on može da se okreće. Kao da ja njega pitam, da li ti možeš uopšte da se okrećeš? Kao ja ga pitam da li on to može. I on kreće da se okreće, ja vidim kreće malo nekako da se otvara taj predmet. I meni to bude zanimljivo. Ja sad, kako sam ja to vidio, ja sad ništa ne komuniciram sa tim predmetom, ja sad samo uzmem i umirim svoju ruku i ja sam tad osjetio silu sa kojom koju ja držim taj predmet. Znači neku nevidljivu silu sa kojom ja držim taj predmet, to je kao da recimo držim sa nekim, kao da imam neku magičnu vodu oko svoje ruke koja je popunjen prostor, koja je jako suptilna, ne može da se probije, ne može da se zgusne ni da se raširi, ona je tolika kolika je, ja mogu da je produžim, ali ona ima toliki kapacitet koliki ima i na toj vodi kao nevidljivo ja držim taj predmet i on je na tome. I kad sam ja osjetio to, ja sam onda vidio da ja u stvari ne moram ja misleno da komuniciram sa tim predmetom, ja samo svoju energiju, kao da sam osvestio tu svoju energiju sa kojom ja to držim i onda kroz tu energiju ja komuniciram sa tim predmetom. Bukvalno kao da su se ovako rukovali. I on njemu pokazuje ovako i on kaže ok i on to uradi. Bukvalno kao razgovore neke vrste. I to je meni bilo fascinantno. I onda sam ja kao stao sa mojom energijom koja ona konstantno ovako radi, ta energija. Znači kao neko isparavanje da ima, ne mogu da opišem, to je vrlo neobičan i divan osjećaj. Ako neko osjeti, tako nešto može i u ovom svijetu da se osjeti, nešto slično. Zna o čemu pričam. Znači, ja sam samo zaustavio tu svoju energiju. U jednom trenutku ja sam je samo zaustavio. I kako sam ja zaustavio, taj predmet se zaustavio, ako zaključu se. I kako god sam ga ja pomerao, on je išao u skladu s mojom energijom, kao da sam ga držim ga, razumeš? A to, pre toga nismo vidjeli da je to moguće. On kad je to vidio, on se iznervirao malo i uzeo taj predmet, pošto je to njegov, ja sam mu dao, on je to uzeo. I ja sam njemu rekao, slušaj burac, nema nikakve veze to sa tim predmetom, niti postoji određena tehnika za to, nego ti imaš problem sa kontrolom. To sam ja njemu rekao. I sad, malo mi bilo glupo, ali nekako mi odmah došlo to da kažem, zato što nekako, znaš, ipak je to živo biće neko koje samo izgleda kao predmet. Znači ono kad se probudi, ko zna šta će bude, ali ono sad spava buraz, ono nema ga maltretirati. I ja sam mu rekao, imaš problem sa kontrolom, znači radi na tome i imat ćeš velikog uspjeha sa kontrolom bilo kakvog predmeta. Znači, ako ti hoćeš da kontrolišeš nešto, ti ne treba da budeš 100% usmjeren na tu kontrolu. Znači, ti treba prvo da istražiš sa čim ti raspolažeš i da malo uđeš dublje u to šta je to, na koji način to funkcioniše, pa tek onda da kontrolišeš to. Znači, ti hoćeš na 10. korak, a ovih prethodnih 9 ti nemaš pojma ni šta je to. Znači, naravno da ne može tako, razumiješ. I onda tu smo malo pričali o tome i onda je bila fora, svi su krenuli da ustaju kao treba da se izađe napolje. Kao ipak ne ulazimo u taj neki, kako da kažem, tu neku učionicu da smo trebali da uđemo. Ja rekao dobro i kako su svi izašli, ja sam sačekao posljednji da izađem, pošto volim da vidim ko je sve tu, pa kao ja ću posljednji. I oni su tu svi izašli, kako su oni izašli, krenuli desno u to veliko neko dvorište tu što ima, kako se zove, isto ograđeno po 2-3 metra, neke ograde, baš lepe. I ja sam, kako sam izašao na vrata i kad sam ja osjetio napolje, kad sam ja vidio prirodu oko sebe, kad sam ja vidio nebo, gdje su nekako uvijek u tim van telesnim iskustvima nebo deluje nekako više nego što ovdje u fizičkom. Znači, ne više da je visoko, nego su, kao da su ti oblaci koje ja vidim jako daleki gore i onda deluje da je veće sve. I onda to kad sam vidio, mene povuklo odmah da letim. I ja sam skočio i krenuo polako da letim i onda sam vidio
vrlo neobično iskustvo koje sam imao, da kažem, svijet u kojem sam bio. Kad krenem da letim, prvo lebdim i onda krenem da letim i kao da osjećam nevidljivu neku, ne znam kako da to nazovem, neku liniju po kojoj ja mogu da se krećem da letim to. Znači nije ono kao ja ću sad vamo pa ti letiš, nego bukvalno odabiraš kojim ćeš ti putem ideš, kao nevidljivi neki putevi ili autoput na nebu koji je za letenje i ti kao biraš kojim ćeš putem ideš. To mi je bilo jako fascinantno, to ranije nisam doživio, pa ti možeš da pređeš kao s koje god hoćeš, ali kao taj put vodi ovuda. Bukvalno da se ti ne bi previše cimo i kao biro gdje ćeš, šta će ovaj put, znači uđeš na ovaj put i on te vodi tačno dotle, ti uđeš i letiš do tamo, bez obzira razmišljanju da li idem levo ili desno, on te vodi dotle i to mi je bilo fascinantno. Ja sam krenuo tako nekim putem i išao sam sporo, jako sporo, kao kad vozite biciklu sporo, ne znam koja je to brzina. I odozdo sam pogledao, kad sam se već popao na 10, 15, 20 metara, pogledao sam dole i izgledalo mu u tom dvorištu kao neki dečko koga ja čovječe poznajem ovdje u ovom fizičkom svijetu, koji se zove Norbi. Vrlo interesantan lik, moj jedan dobar drugar. I izgledalo mi zato što nosio sličnu kapu takvu i odelo mu bilo te boje. I ja tako sam ga prepoznao. Ja rekao, čovječe, daj da siđem dole da vidim da li je to stvarno on ili liči neko na njega, ali uglavnom vidim čim je privuklo pažnju, vjerojatno tu treba da dođem. Rekao, dobro, ja ovako hop, polako, kao da dođem do njega i vidim da ta linija me vodi ovako, ja moram kao da pređem na drugu, ali to je sve nevidljivo, ja to osjećam kao kad bi vi uhvatili nešto nevidljivo i vi to osjećate, ali ne možete da vidite nikako. Tako to deluje u tom svijetu i to nema neku jačinu ili težinu, bukvalno kao recimo ko kad bi ušli u nekom magnetnom polju i ono vas vodi odade. Ti ako hoćeš ti možda izađeš iz njega, ali potrebno ti je kao blagi trud da ti izađeš, kao da se cimneš i izađeš odade. I ja kao krenem dole ka njemu, ali kao mora okolo, ja rekao dobra, idemo okolo. I čoveče dole, vrlo interesantna scena, meni jako smiješna, odavno mi se tako nešto nije desilo. Ta neka profesorka, ne znam šta je, isto sa nekom tom kovrđavom kosom, neka žena dole kaže, ajde Božo dole, kao vreme za čas, vreme za školu. Ja rekao, kao i sad čas čoveče, samo što sam izašao, sad ću duživam, razumiješ sad, opet neki časovi sad. Ja rekao, dobro, rekao, u istom je tom smeru, da sam svako ko išao, ajde, nema veze. Čim hoće to iskustvo, nešto im pokaže, neće se borim protiv toga. Ja kao hop, da dole, ja siđem u to dvorište, sletim dole ovako i dohvatim nogama tu zemlju i osjetim kako se zove kad sam skočio i dohvatio to kao da sam, neverovatan osjećaj, kao da sam nogama stao na neku vodenu površinu. Znači, to ima svoju tvrdoću, ali nekako, ne mogu da opišem, kao da sam stao na neku vodu, takav je osjećaj, vrlo divan osjećaj. Ja hodam ovako i divim se tom osjećaju običnog hodanja, ko budala. I kao šta se dešava, priđem ja tom liku, ja vidim, nije to taj dečko, on samo sliči malo dečka, rekao, nema veze. I ovi mu zovu kao, ta profesorka mu zove kao je sad treba da počne čas fizičkog. I kad je ona meni rekla čas fizičkog, u tom trenutku meni samo ovako sve se suzilo nekako i tad sam se probudio u fizičkom tijelu. Kao čas fizičkog, razumije? Kao fizičkog, a ja se vraćam u fizički život. Kome mi to, znači ne mogu vjerovati, Bože, da mi to ranije nije palo na pamet, ali eto sad kako je smiješan život, mislim, prosto to sam skontao kad sam se probudio, nisam uopšte. I to mi je bilo onako smiješno, baš sam se smijao, čim sam ustao, rekao, majko moja, kratko iskustvo, zanimljivo, slatko i jako lepo za osjetiti. Kad osjetite tako tu svoju suptilnu stranu, tu nevjerovatnu neograničenost opcija koje možete da uradite, te sposobnosti, prosto vaša cela ličnost nekako dobije na širini, dobije na, ne mogu da kažem da postanete opušteniji ljudi ili bolji čovek ili tako nešto, nego prosto nekako kao da vam je život dobio neku veliku širinu. I onda kad se nalazite u takvom prostoru i osjećate to jedno određeno vreme, prosto kad se vratite u neko drugo iskustvo, recimo ovo fizičko ovdje, ponesete taj osjećaj sa sobom. Jako je lepo. Prosto, kako da kažem, kao da vi jednostavno, pa nije kao, nego vi jednostavno znate da prosto možete da uporedite te svoje ličnosti, kakav sam ovdje, kakav sam ovdje. Prosto ne možete više sebi da sudite što ste se iznervirali za nešto ili što vam se nešto ne sviđa, a trebalo bi po znacima da se sviđa, što nešto ne volite ili što nešto. Prosto to je
jako puno zavisi od okolnosti, definitivno u kojima se nalazimo ili kojima smo sami sebi odabrali. Mnogo više zavisi od nas samih, naše volje naravno, i od te naših unutrašnjih, kako bi to rekao, energija, ali definitivno ne uzimate više toliko za ozbiljno. Kako da kažem, te svoje nevolje, nedaće, ograničenja ili šta god da je u pitanju. Prosto ovakva iskustva čovjeka podsjete da zaista u mnogo dimenzija čovjek postoji. Znači, da li on to ili ona to svestili trenutno ili ne, to je druga stvar, ali oni će to definitivno doživjeti ili su doživjeli, samo se možda ne sjećaju toga. Samo je fora setiti se. Znači, da li sad ili kasnije, nije bitno. Znači, kad već imate nešto, tu je, znači, nema veze. Ali uglavnom, jedna od stvari je to što sam naučio i da kažem iz ovog, skorašnjeg vantelesnog slatkog iskustva, to su viši svetovi gdje se, kad kažem viši svetovi, ne viši svetovi naspram ovog sveta, nego viši svetovi u suptilnim svetovima, gdje se zapravo uči. Ajde da kažem, da se uči. Znači, učite o svojim sposobnostima, učite o sami sebi dosta, o tom svetu u kome se nalazite i šta tu, ko ste vi tu zapravo, šta se tu dešava. Kao recimo sad kad bi vas pitali, na primjer, dobro poređenje, evo recimo ja i vi sedite ovdje, ja i ti, kogod da gleda ovo. I ja sad pitam, postavim tebi pitanje, daj molim te brate ili sestro ili momče ili devojče, reci mi do sada, znači do ovog sadašnjeg momenta, šta si ti naučio ili naučila u ovoj školi života, majke ti? Evo, navedi mi nešto šta si naučio ili naučila. I sad, kad bi, ova majica, sad kad bi ja tako pitao vas, ili tebe, evo šta si ti do sad naučio? Znači prosto šta čovjek da kaže, čovječe, šta je naučio? Stvarno možemo da kažemo da smo mnogo toga naučili, jel tako? Ali šta izdvojiti? Šta reći, puno toga smo naučili. Kao naučio sam, da vozim biciklu. Naučio sam da šta volim da jedem, šta ne volim da jedem. Naučio sam da vozim kola, naučio sam da koristim mobilni telefon. Naučio sam srpski jezik, engleski jezik, hrvatski, ne znam nija koji jezik, razumiješ. Znači, sve to što smo mi ovdje naučili, znači vezano za svijet tamo, to važi za ovaj ovdje svijet. Znači, to je jako bitno za ovaj ovdje svijet i ovo ovdje telo. Ali kad se čovjek nađe u nekoj drugoj dimenziji ili svijetu, koji je drugačiji od ovoga, 99% onoga što smo mi naučili ovdje, prosto, ne znam kako to da opišem, to bukvalno možemo da bacimo u vodu, u Dunav. Ne u smislu da je to nešto loše, nego nema korisnosti nikakve, čak šta više i teret. I onda ono što mi se dešavalo u više od par tih vantelesnih iskustava i u ovom također fizičkom iskustvu ovdje koji se zove Božidar, a to je da se vidjelo ono što se zove, ono što ljudi zovu ti prošli životi i tako to. Mislim, pričao sam o tome, ali čisto da ih pomene zato što je kao škola života, pa prošlost, mi to učimo, razumiješ. To uopšte ne mogu više da uzimamo za ozbiljno. Znači, bilo kakva diskusija o bilo kakvom prošlom životu i o tome što se ja ne sjećam, šta sam ja bio ranije i ne znam ja šta. I onda kad se setim, da li kroz to vantelesno iskustvo ili kroz nešto drugo kad mi se pokaže, odmah skontam što se nisam sjećao. Ne sjećam se zato što ne želim da se sjećam. Zato što mi je velika većina toga bi me opterećivala i ne treba mi ni za što to. I neko bi sad rekao, pa kako ne treba, moraš da učiš svaki put matematiku, srpski, ili ne znam ja šta, moraš svaki put da učiš ovo. Fora je u tome što se tiče baš ove teme škole života. Nije u pitanju šta čovjek nauči. Ili šta čovjek sazna, znači znanje neke vrste. Znači u školu se ide radi znanja, ali tako? Ali nije to u pitanju. Zato što kroz sam taj proces učenja, čovjek ono što ne može da nauči, on u stvari sazreva kroz sve to. Otkriva sebe, nešto što ne može niko da ga nauči. Ili nijedan program i nijedna škola. Nego kroz iskustvo on izaziva sebe, znači stavlja sebe u poziciju gdje proverava svoje granice. Može tačno da vidi, kako da kažem, mnogo jasnije može da vidi samog sebe i svijet u kom se nalazi, budući da se poredi sa tim. Budući radi učenja, ne radi ničeg drugog. Znači, nije poenta u znanju. Što se tiče bilo koje škole koju sam ja do sad vidio. Znači, nije poenta u znanju, poenta je u iskustvu samom.
Znači učenja, poručavanja, bivanja na tom nekom mjestu sa tim nekim drugim ljudima, sa tim nekim drugim bićima. Znači nijedno znanje koje čovjek sazna, ono njega neće promijeniti suštinski ili uopšte ga neće promijeniti. Ja, makar za mene je tako. Šta god da sam, ja sećam se kad sam prvi put saznao za 100% sigurno da ja ne mogu da umrem. Ja se sjećam toga. Znači kad sam 100% izanalizirao i imao ne znam nija koliko iskustva i kad sam sam sa sobom seo rekao, ok, jel mogu ja da umrem, buraz, ono? Ja mogu, pa vidjeli smo ovom iskustvu, vidjeli smo ovo, koliko puta smo to doživjeli. Prvi put smo se, plašili jako, drugi, peti, 50, ali poslije toga, čovječe, da li se ja plašim toga? Pa ja se više toga ne plašim. Pa kao mogu li da umrem, u suštini nije ni bitno više, zašto se ja ne bojim toga. Znači, ja vidim da ne mogu, ali nije mi to saznanje donelo da sam ja prestao da se plašim, nego kroz ta iskustva ja sam prošao kroz nešto što bi drugi ljudi nazvali smrt. I onda kad ti vidiš da je to još samo jedno iskustvo, čega ti ima da se bojiš? Razumeš? I to je nešto što nijedna škola ne može da nas nauči, a to je iskustvo. Znači, samo po sebi iskustvo kad se doživi, znači bilo kakve knjige da pročitate ili bilo koji video, da kažemo, da pogledate. Za mene lično, nije mi omogućilo neku suštinsku promjenu, meni samo koju ja već nisam nosio u sebi. Znači, nešto može da pokrene to, pa da ja proživim u sebi to nešto i da ja onda sad stvarno znam za sigurno, kad ja to doživim. Ali ako ja to pročitam, čujem ili na neki način dođe ta neka informacija do mene, to je, možemo da kažemo, sami početak toga. Ima neko kome je to dovoljno. I onda odmah to može da kažemo da spozna, znači on je se toliko doživeo toga da mu je potrebno da mu neko samo koga poštuje ili u kome veruje da mu kaže jeste, tako je. I to je tako za njega. Ali on ili ona su pre toga jako to puno puta proživjeli, doživjeli i pitali se. I onda je taj moment samo došao koji je prevagnuo. Znači nije stvar u tom znanju. Znanje je od izuzetne bitnosti, ali također je skroz nebitno. Znači, ovo deluje da je kontradiktorno jedno drugom. Znači, znanje bez znanja ne možeš da spoznaš mnoge stvari, ne možeš da naučiš skoro ništa bez nekog znanja. Znači, ono je potrebno, ono je jedan od ključnih faktora u svemu tome. Ali ono je nebitno naspram iskustva. Znači, imaju ljudi koji ne znaju ni da čitaju, ni da pišu, ni da pričaju 10 jezika i tako dalje, ali kako su oni srećni? Kako oni imaju taj mir u sebi, kako su oni doživjeli nešto nevjerovatno što ne mogu čak ni rečima da objasne, oni nemaju taj kapacitet da objasne to. Kako su oni to doživjeli? Su prošli neku školu možda za to. Razumijete? Znači, iz tog razloga to iskustvo, stvarno lično to iskustvo, ono je na vrhu te, što kažemo, malo prospomenuli piramidu, na vrhu te piramide života. Znači, samo iskustvo, lično iskustvo je ona stvar koja je najveći učitelj ili učiteljica ili nastavnik ili nastavnica ili predavač života, je lično iskustvo. Svi ostali su samo pomagači. Znači, oni mogu da pomognu da te dovedu do toga, ali ti zaista ne znaš dok ti to ne proživiš. I onda, recimo, što se tiče ovakvih stvari, da kažemo, škole života, što se tiče nečeg što, da kažemo, na naizgled delo je vrlo bitno, sve što sam ja vidio za mene, što neko drugi može da uradi, bez obzira da li je to neko što sam ja pročitao iz neke knjige, ili s telefona, nebitno, ili da sam ja čuo da neko nešto rekao, ili da sam ja pričao sa nekim pa je to meni neko rekao. Znači, sve ono što može da se desi, najbolje što taj neko može da uradi za mene, da mene inspiriše da ja to sam probam. Znači, da uzbudi u meni tu varnicu, tu iskru, to zainteresovanje, tu radoznalost ili tu želju da i ja to doživim. To je najveća stvar, ja mislim, koju čovjeku može da da. Ne znanje. Zato što čovjeku ne može da da znanje. On njemu može da da neko svoje znanje, ali kako ti to primiš, to je za tebe samo pretpostavka suštinski gledano. Zato što ti i da maksimalno veruješ tom nekom, bezuslovno da veruješ. I da kažeš, to je sad tako za mene. I onda dođe ta situacija da vidimo da li je sad to stvarno tako. Znači, kad život kaže, ok, ti kažeš da znaš, znam, aj sad da vidimo da li ti to znaš. I onda dođe lično iskustvo, tu ćemo da vidimo.
Znači ti možda se pripremaš za to. To znači da neki svi ti učitelji, nastavnici, guruji, znači predavači, mudri ljudi, oni samo mogu do neke granice da nas pripreme, ali oni ne mogu nama da daju tu školu života, to znanje. Znači oni drugim rečima ne mogu da žive za nas. To mi treba da prođemo kroz to, ako želimo. Mi možemo da odaberemo i da nikada ne prođemo kroz to. Nije to nešto što nas čeka pa mi to moramo. Znači takva stvar ne postoji. Ali ako čovjek hoće da vidi to tamo nešto drugo ili ovo unutra u sebe, on to jednostavno, ili ona, oni će to sami sigurno proći. I to je jedini izgleda put ka tome. Znači, ne može niko drugi nam kaže. Ja sam pre neki dan, smo ja i Sanče pričali o nekim vrlo interesantnim stvarima, dobro, skoro svaki dan, ali pre neki dan je bilo vezano za, možda čak i juče, je bila vezana jedna jako slatka tema, a to je za, samo da probam da se sjetim, isto tako nešto bilo. Da, kao jedna od tih velikih istina što pričaju ti mudraci, a to je da ako je sve jedno, svi su jedno sa drugim, razumeš, ko si onda ti? Pričaju dvojica likova. Ako svi smo sad jedno, sve proističe iz Boga, mi smo svi jedno i njih dvojice pričaju. I on kaže, čekaj, ko si onda ti? Evo, ja znam da smo mi sad sve jedno. A ko si onda ti? I vidite, interesantna stvar, to pitanje, ono proističe iz neznanja. Jer ako taj čovjek stvarno ima tu spoznaju, da je sve jedno, onda koga on to pita? On to jedino samog sebe da pita. Što pita tog drugog? Razumeš, znači, jel ti sumnjaš u to? Pa zato pitaš. Ili se zajebavaš. Znači, to su dva razloga mogu da budu. I onda ovaj jedan dečko ubi se od objašnjavanja ovom, kako su mi to znaš, pa onda, jel sam ja stvorio tebe ili si ti stvorio mene, ili nas je stvorio Bog i tako dalje. Znači, Buraz ono iz ličnog iskustva samo priča, ništa drugo. Znači, ko to postoji ovdje sem, ajde da kažemo, sem ovog što priča, ovdje, sad u ovom momentu. Sem ovog što priča i ovog što sluša. Znači, vi kad zatvorite oči, evo ako bi uzeli bukvalno na 5 sekundi i zatvorili oči, evo, zatvorim oči stvarno. I ja sad postavljam pitanje, vi čujete to u vašem umu, ko sad priča, majke ti, i ko sluša ovo? Znači, samo iz vašeg sopstvenog iskustva, znači ono što vam govori bukvalno sada ovdje, ko je taj neko? I kad bi sad ja rekao, pa to sam ja. I onda se pojavi neko drugi i kaže, a čekaj, šta je sa mnom? Znači, sama ta konverzacija, samo to kad neko pita, čekaj, šta je sa mnom? Dovodi do toga da čovjek posumnja u to nešto što njegovo iskustvo govori. Da on sad mora da opravda da tom čovjeku, pa jeste i ti postojiš, naravno da postoji. Znači, imaju neke stvari koje ne mogu da se, kako da kažem, istinski razgovaraju sa nekim, sa bilo kim drugim. Zato što ako mi sad pričamo o jednosti, ja sad pričam recimo sa vama o tome da je sve jedno, vezano baš za ovu školu života. Ko to prolazi kroz tu školu života? Ja bi mogao da kažem ja, ti bi za sebe mogao da kažeš ti, jel tako? I onda kad bi mi rekli, pa čekaj, ali ja ili ti? I onda mi neko rekao, oboje mi prolazimo. Znači, imaju neke stvari koje čovjek sam sa sobom, jedino sam sa sobom može da razume, da skonta, da zna, ali ako ti sad hoćeš da podeliš to sa nekim drugim, da ti sad nekog drugog obrazuješ, da i on to sad zna, to onda postaje problematika. Zato što ti onda moraš da negiraš to svoje lično iskustvo koje ti svakodnevno pokazuje, da bi ti priznao tog nekog drugog. Znači, pusti ti tog nekog drugog na miru. Ako on ima neki problem, ti pokušaj da mu pomogneš, ali ako on taj neko drugi, tvoj sagovornik, pita tebe lično, za njega, aj ti meni reci, molim te, istinu koja je vezana za sve nas. Znači, zamislite vi koje neznanje i arogancija treba da ja pokušam da odgovorim na to pitanje da je to tako i za mene, ali isto je tako i za tebe. Znači, najmanja arogancija bi bilo, kažem, ok, ja mogu ti kažem kako je za mene. To bi bila najmanja arogancija, ali i dalje arogantno. Znači, najpravilnije bi bilo reći, slušaj, znači, to ti za sebe treba da vidiš. Ja mogu da ti kažem kako sam ja vidio za sebe, ako ti to nešto znači, ali ti vidi za sebe. I onda kad mu vi kažete tom nekom kako to vama izgleda, ako taj neko drugi dalje fokusira na vas, znači on sebe ne pita to, ono će od vas da čuje, onda nastaje taj konflikt. Razumete, neke stvari, to nije da neko ne želi da priča o tome ili ne može da priča o tome, nego ne treba da se priča o tome.
Zato što sam razgovor o tome dovodi do nerazumevanja. Imaju neke stvari o kojima stvarno ne treba pričati i to su najbitnije stvari. Zašto? Zato što ne mogu da se objasne. Kako ja sad nekom, recimo, što se tiče ovoga što sam ja sad pričao, i sad neko kaže, viš ti, to je interesantno, jeste, ali čekaj, ta vantelesna iskustva, ja to nisam doživeo. Ajde, ajde ti dokaži ti meni da to postoji, ta vantelesna iskustva. Znači, taj neko pita mene da ja njemu dokažem da postoje vantelesna iskustva iza njega. Evo, pokaži mi dokaz, razumeš? I ako mi pokažeš dokaz, ja ti sad verujem. Znači, kako ja to da dokažem, čoveče? Šta da se ja projektujem negde pa da poveram neke stvari, da ti napišeš nešto na papir, ja to pričam da bi ja to tebi dokazao. A tebe boli dupe da ti to sam za sebe proveriš, ti to nećeš ni da pokušaš. Pa što kada sam ja lud onda? Što bi ja to radio? Ja sam to i probao. Znači, to ne jednom. I rezultat je bio jako smešan. A to je da čovek koji ne želi to da proba za sebe, koji hoće da veruje, on neće da zna. Jer znanje kroz lično iskustvo jedino, ja sam to vidio za mene. Znači, ako hoće da veruje, a neće da zna, iz mog iskustva skromnog, uopšte ne treba ništa dokazivati takvom čovjeku vezano za vas same. Znači, ako hoće da zna, vi možete da mu pomognete iz vašeg iskustva negde ako pogreši, negde ili uradi nešto kako treba ili kako ne treba, da ga usmerite malo. Da proba on sam, ako može, može, ako ne može, Bože moj, ima toliko drugih stvari. A da mu vi govorite šta to ima u astralu, šta je to njegov deda rekao, da li je negde zakopano nešto ili nije, da li njegovo, ne znam, nije, neko mu je umro, pa da li ti možeš njemu da preneseš poruku, ili šta ti misliš o tome, šta, znači, to me po meni, to su bez veze teme za pričati o tome. Mnoga pitanja sam takav ja doživio da su me pitali ljudi, ne možete da im objasnite ovo što ja pričam ovde. Vrlo retko kome može, svaka čast tim ljudima. Znači, mogu da im kažem, ok, možda će vam se javiti u snovima, vrlo često se to desi, ali kako ja mogu da kažem šta je tvoj deda tebi rekao, koji nije ovde više živ? Pa kao ti ideš u astral, ajde tamo ako ga vidiš ovo. Razumijete? Znači, oni nikad to nisu doživjeli, ne razumije kako to funkcioniše, mislim za mene. Znači, o tome se radi, ta škola života. Je ta škola života za mene. Isto, ja se nadam da ćete vi, neko ko ovo gleda, shvatiti da stvarno, znači, ne možete od nekog drugog, da vi za sebe naučite, da vam neko drugi priča o vama samima i da to bude tako kako da stvarno jeste. Ljudi mogu da pogode mnoge vaše karakteristike. To je jedan od razloga što i postoji nešto što mi danas zovemo astrologija. Čisto je to da se kao malo bolje vidi u život, da ovo, da ono. A šta ćemo za ljude koje ne vidi se astrologija, recimo, skoro ništa za njih. Mislite da to ne postoji? To postoji. Šta ćemo za njih? Ili mogu da vide, recimo, neka dešavanja, ali mogu li oni da vide kako će se vi osjećati? I ko ste vi stvarno u stvari? Kakve su vaše misli? Kakva vi druga iskustva imate koja nisu telesna i fizička ovde? Razumete? Znači, sve ono što je najbitnije u nama samima, naša, što ljudi kažu, duša ili duh, kako bi ja rekao, znači, to ne može niko drugi da vam kaže tome. Neko može da vas drži za ruku pa idete zajedno u avanturu, to je interesantno, pa da gleda oni iz njihovih očiju, a vi iz vaših. I onda da delite te iskustva, to je jedno od velikih blagoslova ovog života koje ljudi zovu dualnog, ili neko drugi da ima tu nešto, to je jako lepo, mislim, to je jedno od bisera, dragulja ovog postojanja ovde. Ali kako ćete vi za nekog drugog da živite? Kako ćemo mi da učimo školu života za nekog drugog ili neko drugi za nas? Razumete? Znači, ono što pokušam da kažem da čovjek treba da gleda svoja sopstvena posla, čoveče. I ovo što ja sad pričam, ja sam to napomenuo 100 puta, to je neko iskustvo koje je moje. I ono, najviša svrha iz moje perspektive, ne znam sad kako je za svakog, ali najviša svrha ovako nečega je pod broj 1 za mene da se ja izrazim, da kažem ono što je meni zanimljivo, ljudima koji su zainteresovani za to, a druga može da bude samo inspiracija. Znači, ja ne želim da menjam nikom mišljenja ovde, ali kad se čuje nešto i kad klikne u čoveku, to je prava stvar. To je interesantno, da on kaže, pa vidiš, ovo je možda i za mene moguće. Ajde da probamo. Da probamo da živim život, da je to stvarno za mene moguće. Da vidim, možda se tako nešto i meni desi. Ili prestane da se dešava, recimo. Tako da, što se tiče o takozvanoj glavnoj temi ovog ovde, jednog skromnog lajva, ono što mogu da kažem je da ako čovek gleda na život kao na jednu veliku školu, to je čovek koji za sebe smatra
bez obzira je muškarac, žena, šta god, ili biće neko drugo, da je učenik, da je dokle god on postoji da oni uče. I to je jako, kako da kažem, jako lep pogled na život. Vrlo interesantan pogled na život. To također se prerasta. Znači to nije nešto što je trajno, to se prerasta. Ali mogu da kažem da je taj pogled na život jako interesantan, pun je života, pun je zanimljivosti, uzbuđenja, napredovanja, saznavanje svega i svačega i o sebi i o svetu. Znači i nečemu što je van oboje. Znači čovjek, granica čovjekovog učenja i kapaciteta da on nešto nauči, ja mislim da te granice uopšte ne postoje, u stvari siguran sam u to. Ja vidim po sebi. I da jedina stvar koja, kako da kažem, koja mene ograničava da ja nešto naučim je ta da li se to meni sviđa ili mi se ne sviđa. Znači to može da usmeri neki način, neko znanje koje ja hoću ili neću da naučim. Znači samo da li ja to želim ili ne želim. Ako ja to želim, pa ja ću to sigurno naučiti. Na neki meni svojstven način, možda ne na neki običan način, ali na meni svojstven ću ja skontati kako to funkcioniše. I moći da recimo da praktično primenim u nekom životu, da li fizički, van telesi, kako god je u pitanju. Tako da, ljudi, šta drugo da vam kažem, sem da definitivno možemo da kažem da ova kosmička škola života je jedna predivna, prelepa stvar koju čovjek, ako ne uzima previše za ozbiljno, može da bude jako zabavna, jako divna i puna ljubavi i puna iskustava raznih novih, znači koji nam i pričaju o životu i o nama samima. I da na kraju tog puta mi ne znamo šta će da bude i zato se zove škola, jer je konstantno se uči, ali ovo dosta što sam ja mogao da kažem i video da je to jedno te isto. Da je ono što mi učimo u svetu i o životu, da kažemo generalno i specifično, to je proporcionalno ono što mi učimo samima sebi. Da li je to nešto što se nama ne sviđa ili što nam se sviđa, ali ja sam siguran da ono što čovjek, ono što ja sam do sad naučio o celom ukupnom postojanju, što je mizerno, promil, i o samom sebi da je to proporcionalno jedno drugome. Znači, toliko toga ima da se nauči. Ja ne kažem da čovjek treba da prestane da uči ili da uči non stop. Jer samo govorim iz ove prizme, što se tiče škola kao života, kad bi neko to posmatra kao neku školu, da definitivno dopusti sebi da nauči i nešto što ide u kontri sa onim što je prethodno naučio. Znači da dozvoli sebe da unapredi ili drugim rečima da pogreši. Da ne pretpostavlja unapred ništa i da mu bilo koja škola ili znanje služi samo kao priprema za lično iskustvo koje potencijalno će moći da ima od toga što uči. Znači kao priprema samo. Jer dok ne doživi, on ne zna. I da je jedino znanje u životu, znači naše znanje, znači ono koje čovjek sam proživi, doživi i osjeti na svojim poznacima navoda koži. Znači kad on prođe kroz to i on se okrene kaže aha, to je izgleda. Ili dok on to živi da vidi. Znači ako gledamo na život kao jednu veliku avanturu i školu da kažemo, koja je ono što treba da bude škola, kakva treba zaista i kakva u suštini jeste ako gledamo na taj način, a ne neka uslovljenost da nešto mora i nikad nam neće trebati. Definitivno tu školu koju sam do sad prošao, bez obzira da je telesna i van telesna, ja vidim da je to sve bilo apsolutno potrebno. Samo možda ne na način na koji sam ja mislio da je bilo potrebno i na koji mi je rečeno. Drugim rečima, postoji jedna velika sila, i to je očigledno meni, jedna ruka koja vodi sve to, nevidljiva, i koja, bez obzira da li si profesor ili učenik, bez obzira da li ti misliš da znaš, pa učiš druge ljude o tome, ili stvarno znaš pa pokazuješ to kroz svoj život, sve to ima jedan, da kažemo, veliki učitelj ili učiteljica, koji oni su iznad svega toga i oni to sve vode tačno onako kako treba da bude. Drugim rečima, u toj školi života, ako bi gledali kroz tu prizmu, uopšte nema predmeta viška. To može da bude nešto što se nama ne sviđa, ali to ne mora da znači da je to nešto što nama ne treba. Tako da svaku preferenciju koju mi imamo vezano za to šta će nas usmerava, šta mi volimo, ne volimo, šta nam se sviđa i šta nam se ne sviđa, postoji nešto što je iznad toga. Znači, ne pričam ja ovdje samo o nekoj našoj ličnoj koristi ili ličnosti ili nekom znanju, moći ili slavi ili čemu god koristi kako možemo da imamo od bilo čega što naučimo. Ja govorim od toga da kad bi čovjek se malo okrenuo i iskoristio tu svoju fenomenalnu moć memorije ili sećanja i pogleda malo iza sebe
i vidio šta je sve proživeo. A vidite vi sami po sebi šta ste vi sve proživjeli u vašem životu. Bez obzira da li imate 15 godina, da li imate 30, 50, 70, 90, koliko god. Znači koliko je to iskustva tu. I ovog fizičkog, i u vašim umovima, i u vašim srcima, i vantelesnog iskustva, i kako god drugog iskustva. I zamišljenog koji je tu. Znači šta ste vi sve prošli. I stvarno realnog. Znači jako puno smo toga naučili, a ja koliko vidim, što se tiče makar mene lično, koliko smo naučili, mi ćemo sve to na kraju da odučimo. Morat ćemo sve da odučimo. Iz tog razloga ne mogu da shvatim bilo koju vrstu škole ili učenja ili znanja za ozbiljno. Zato što u jednom trenutku to mora da se pusti. Jer to je, sve se to prerasta. Čovjek može da osvijesti mnogo stvari u sebi i da nosi sa sobom razna znanja koje će mu koristiti u raznim situacijama, ali u svakoj situaciji ima li nešto što, bez obzira na koliko god da ste situaciju, vam je korisno, neko znanje. Znači, ali da je znanje koje ste vi naučili negdje, a ne ono što vi već znate sami po sebi. Znači, pravo znanje, mi to svi već znamo. Mi smo to pravo znanje, to je nešto što smo mi. To ne mora niko mene da uči. Znači, šta je to što mene niko ne mora da uči, a ja već znam? Evo, zapitajte se vi sami. Šta je to? Mnogi mogu da dođu odgovori. Šta to možda bude ovo, da. A taj koji se pita, razumijete, znači niko ne može vas da nauči ko ste vi. Što je pravo znanje. Vi sebe možete da kažete da otkrivate kroz ovaj život ili bilo koji drugi život. Ko sam ja, pa da sam ja ovo, da sam ono, pa sad sam profesor, pa sad sam ćale, pa sad sam brat, pa sad sam žena, pa sam sad ovo, pa sam sad ono, pa... Razumijete, to su samo neke uloge koje se menjaju. A šta je ono što se ne menja? To je pravo znanje. Koja škola života, kako da kažem, obigrava oko toga. To mu je osa svega. I iz tog razloga tu školu života ne treba uzimati za ozbiljno. Ona je jako bitna, ali ono što je najbitnije je ko je u toj školi ili za koga je ta škola napravljena. Jer ako bi uzeli u obzir, evo posljednji primjer. Recimo, što se tiče video igrica, to je jako dobar primjer. Recimo, mi sad igramo neku video igru. Ja znam, ima dosta ljudi koji ne vole video igre, ja ih volim. Igramo neku video igru. Imaju određena pravila u toj video igrici. Imamo recimo tog nekog lika ili civilizaciju koju mi vodimo ili šta god da bude pitanje. Znači možda bude šta god. I mi naučimo jako dobro ta pravila i naučimo da igramo dobro tu igricu vremenom i sve to, znači ono baš imamo, kako da kažem, veštinu veliku u tome. Dobri smo u tome, dobro nam ide i super uživamo. Bez obzira da li je stavljeno na lak mod, na normalan mod, na težak mod, na kakav god. I šta se dešava? U jednom trenutku mi naučimo sve što smo imali, što možemo da naučimo u toj igrici, koliko god da je velika, ona nije duža nego što smo mi. I u jednom trenutku nam bude malo dosadno. Kažemo, pa znaš kako, ova igrica, neko pita kako je igrica, kažeš fenomenalna, kida, ima ovo, ima ono, ti možda pričaš danima o njoj, bez obzira da li je neka fizička igra ovako ili virtualna igra. I neko te pita, pa čekaj, ako je toliko divno, što ne igraš sad, ono? Što pričaš sa mnom, brate? Što je sad ne igraš? I sad neko bi možda rekao, pa dobro, ne mogu igrati non stop. Evo, tome se radi. Razumete, znači tu video igricu ili školu tu života, mi u jednom trenutku, znači, mi možda ne želimo nešto da naučimo, možda želimo da odmaramo. A da li je odmor škola života također? Kao šta učite kad se odmarate? Učim da se odmaram, jel? Pa je to neko mene morao da nauči kako se odmarati. Znači, iz tog razloga kažem da ne treba da se uzima za ozbiljno, zato što to nije univerzalna stvar. Ono što je univerzalno, to mi već znamo i jesmo. A sve ostalo treba uzeti kao radoznalost neku, znači kao nešto što je možda korisno ili beskorisno ili što volimo, ne volimo. Znači, tipa preferencija, ništa drugo. Tako da za tu video igricu koju mi možemo da kažemo da igramo ovu igru života ili školu života, neko možda kaže pa dobro, to će se jednom završiti, pa ćemo mi raditi ovo, pa ćemo ono. Ja vam kažem, jedina stvar koja je večna i koja nikada ne mora ništa da se nauči o tome i koja je uvijek bila i bit će, to je nešto, ono što smo stvarno u suštini mi. I spram čega je sve ostalo napravljeno. Ja znam da to zvuči malo arogantno, ali vi vidite da li iz vašeg iskustva to tako stvarno ili nije.
Znači kad vi legnete da spavate, najvoljeniju osobu na ovom svetu i nešto što najviše volite da radite ili da jedete ili što god je u pitanju, vi kažete, izvini, molim ti, ja moram da spavam. Razumeš? Znači šta god da je, kako god da je znanje sad u pitanju, najbitnije znanje na svijetu, ali tebi se spava, brate. I ti ćeš ideš spavaš da odmoriš. Niko ti nije naučio kako se to sve sam znaš, ali tako? Da se odmoriš. Znači, to je jedna od tih stvari gdje se stvarno vidi šta je stvarno bitno, a šta nije bitno. Tako da ono što je bitno, mi to već jesmo i znamo, a sve ostalo je, možda bude i ne mora da znači. Tako iz tog razloga ja mislim da čovjek treba da se apsolutno opusti u ovoj školi života. Ništa neće propustiti što je od važnosti, što ne znači da je sve bezvredno, nego šta god da propusti, kakve veze ima, bit će nešto drugo. Eto, to je ono što sam htio da podelim sa vama iz nekog razloga. Pričat ću, kako se zove, još malo o tim svojim vantelesnim iskustvima, samo kao primjere naravno, u nekim drugim live-ovima. Evo sad, do ovog momenta, kako se zove, sam pričao o ovoj temi. Ko hoće da nastavi da gleda može, ko ne mora, ko neće ne mora naravno, ali ono što ću sad uradim je da se posvetim malo komentarima, pa da vidimo šta kažu ljudi, da li im postoji možda neko pitanje ili opažanje i tako to. Eto. Znači, sad čitam trenutno post. Pozdravljam sve ljude u postu, neću čitati pozdrave iz srca, dobro, ali ako ima neko pitanje, pročitat ću. Znači, Emi kaže, zašto je život ovdje nekim učionica, a nekim učionica? Zašto patnja je toliko bitna da bi osvijestili, napredovali? Šaljem pozdrav svima. Pa patnja po meni ili neka vrsta mučenja je jedan veliki mehanizam života, koliko sam ja video, da čovjeka primora da nešto ili da nauči ili da prođe kroz nešto, znači neka vrsta primore na nešto. Znači ako nećeš da patiš, onda to uradi. Ili ako nećeš da patiš, ovo prestani da radiš. Ili ako hoćeš da prestaneš da patiš, to moraš da razumeš, da naučiš nešto. Znači to je neka stvar koja nas usmerava. Ja ne kažem da je patnja i bol nisu isto. Znači patnja je stvar koja je mentalne vrste, znači to je nešto mentalno. Bol je fizički, tako da jedno i drugo nije isto. Može da liči, ali nije isto. Kaže, zašto je život ovdje nekim učionica, nekim učionica? Ja bi ovdje postavio tebi pitanje, kao odgovor također, Emi, da li je tebi život učionica ili mučionica? Znači, vidi dosad, stavi svoj život lepo ispred sebe, koliko god možeš, i vidi da li si se ti dosad stvarno mučila ili si naučila nešto, ili oboje. Znači, to je jako lično pitanje. Ja ne mogu to da odgovorim zašto nekom ovako, a zašto onako. Ja mogu da odgovorim za sebe. Znači, u određenim trenucima stvarno je bilo mučionica, što ti kažeš kod mene. U nekim momentima je bilo učionica. A sad je, kako bi to mogu da kažem, pa jedan veliki Luna Park, mogu tako da kažem, da je sad nešto mogu da naučim u tom Luna Parku, nešto može da me iznervira, razumeš, da bude mučenje, ali definitivno to ne vidim više kao ni učionicu, ni učionicu, nego eto kao neku vrstu razonode, kako da kažem. To je onako kako ja to vidim. Eto. Dobro, imam li još koje pitanje? Kaže, sve tišine, a pitanje u okviru tematike grupe su dozvoljene. Jesu, sljedeći put postavi, zaboravio sam to da napišem. Sanja Đokić kaže, kako u toj školi života da se spustimo iz uma u srce? Pa zdravo, Sanče. Kako da se spustimo iz uma u srce? Kad neko kaže da je umu, znači ja sam sad recimo umu, šta to znači? To znači da sam konstantno opsjednut nekim mislima. Da je jako bitno meni to što ja razmišljam i da je to postoji velika stvarnost za mene u tim mislima. Drugim rečima da ono što ja razmišljam je se jako približilo onom što je stvarno. Znači ako ja sad vidim malo je teška situacija, ja sad u mojim mislima napravim da bude još 15 puta teža. Šta može sve da se desi da bude ono i neko kaže čovječ buraz izađe iz glave, pa kako da izađem, kao da izađem, ne mogu da se izađe. Kako da se uđe u srce. Srce bi označavalo neko mjesto mira, gdje čovjek jednostavno, kako se osjeća, on tako da kažemo živi ili radi. Što ne mora da kažem da je to nešto ultimativno kako treba, ali definitivno je mnogo mirnije nego živjeti u glavi. Ali kako to uraditi? Ako sam ja recimo sad umu, ja sad svašta nešto razmišljam i kao ja sad hoću
da budem u miru, malo da uđem u srce, da vidim kako se ja to osjećam, čoveče. Možda bi to trebao i sebe da zapitam. Kako se ja u stvari osjećam, ne šta ja mislim, kako se osjećam. I ja sad kažem, pa osjećam se, pa nije mi baš lako, mučno mi je, znaš ovo ono, ali dobro razumem da je to zbog misli. I onda kažem, dobro, osjećam se tako, ok. Šta onda treba uraditi? Možda treba iskoristiti ovaj fenomenalni, kako da kažem, fenomenalnu moć koju čovjek ima, što se zove fizičko telo, pošto je to definitivno jedna moć. Zašto ne bi čovjek malo oslušno svoje telo? Malo ispipao sebe po telu, na to mislim. Znači, malo čuo sebe kako diše, malo osjetio svoje oči, malo osjetio svoje usne, svoje lice, znači dohvatio noge, znači da malo vidi kako ima li neka senzacija u telu, znači da bukvalno izađe iz svojih projekcija i da se bavi nečim što je trenutno u fizičkom svijetu stvarno, a to je telo. U fizičkom svijetu stvarno je telo i da se bavi nečim što je mnogo stvarnije, znači telom. Da vidi kako se osjeća telo, ima neke senzacije. Što se dešava? U tom trenutku ono što se dešava je da čovjek stvarno izlazi iz glave. Znači ja pričam o trenutnom izlasku iz glave, ne sad o nekoj metodi, sad vi to uradiš i nedelju dana nećeš misliti, nego trenutno. Znači da se bavi malo tela, da vidi kako je, da vidi da li je gladan, da li je žedan, znači da pogleda to, da obzervira, da posmatra. A ima još jedna slatka metoda o kojoj sam pričao, gdje čovjek može, kako da kažem, da u suštini zaustavi svoje misli na kratko ili duže vrijeme, kako god, ali makar da iskusi to kako je. To je, na primjer, evo sad kako bi neko slušao, rekao, ja, kako je, reci, znaš, ono. Na primjer, šta god da je sad u pitanju da kaže ok, da sam sebi kaže u redu, ili da ga izgovori to ili da pomisli, ajde da vidim koja je sljedeća misao. I da sačeka samo malo. I da baš pazi znači da pazi koja je to sljedeća misao koja će doći sad. I da samo sačeka, znači da prati. Koja je to misao? Ono što će da primeti je da u stvari i nema nikakve misli. On kad čeka nju, kad čeka koja je sljedeća, ona ne dolazi. Kako je to moguće? Pa vrlo lako. Zato što šta se dešava, šta se tu dešava, koji je mehanizam toga? Čovjek posmatra da. On kaže, pa čekaj da vidim ja čovječe koja je ta sljedeća misao. I kad on gleda i posmatra, znači on očekuje to, ne funkcioniše. Zašto? Zato što i posmatra. On posmatra to. Taj mehanizam koji proizvodi misli, on kaže sebi, aha, da vidim koja je sljedeća, on sad stane. On stane da sačeka koja je sljedeća. Ali zato što on sam proizvodi to, a on je stao da sačeka, onda niko ne proizvodi misli. Razumete? To je taj mehanizam. Znači, to je, kažem, jedna mentalna igračka koja može da se razvija puno, ali to je jedan od lakih metoda kako odmah sad zaustaviti Bez obzira, on će možda poslije nastaviti da radi, ali ako vas baš muči, ajde vidimo tako. Znači, pokušajte to makar minut jedan probati, to se radi za sekunda, da kao. To je zanimljiva stvar. Ali kako skoro, kažemo, preći iz uma u srce, ja bih rekao da tu pažnja igra ključnu ulogu, da čovjek zapravo jako puno pažnje posvećuje onome što razmišlja. Ta pažnja je bukvalno kao jedna velika moćna lampa koja je usmjerena u i non stop kakvih misli tu ima, šta ima, ova mi se sviđa, ova mi se ne sviđa. I onda kad bi on tu lampu malo preusmjerio u nekom drugom smeru, ta pažnja, gdje je na njemu pažnja, ona bi sad počela da poprima drugi kvalitet, da vidi nešto drugo, ne samo misli. I onda sve manje i manje misli ni malo odjednom i da vidi nešto drugo. Pažnja kad se prebaci u srce, možemo da kažemo da je to fizički organ, ali za srce se obično kaže da je centar čovjekovog bića ovdje u fizičkom tijelu. Znači, za mene, ne znam za svakoga, to je bukvalno u grudima ovdje. Znači, način na koji ja dolazim do toga je da ja uzmem lepo i da zapitam sebe ko sam to ja. Znači, ako stvarno ima puno misli, što je rijetko, ali kad kažemo ko sam to ja i da naglasim baš ja. I sad ne moram ja da odgovorim na to, ali kad ja pomislim u sebi ja, da li ja mogu da vidim stvarno gdje se proizvodi ta misao, odakle ona dolazi? Pazite, ovo je vrlo, kako da kažem, tanana je stvar i onda nije lako opisati tačan proces toga, ali kad bi čovjek probao, on može da vidi da je to vrlo lako. Znači da proba da vidi odakle to ja dolazi. I onda šta on može da govori? On može u sebi da govori ja,
Ja, pošto je najbitnija od svih misli, koren svih misli za mene je taj ja. Znači, taj centar iz koga sve izlazi je ta ključna misao je ja, razumiješ? I stvarno jest tako, nema šta. Da samo vidi, ponavljajući to ja ili zapitajući sebe ko sam ja, ali možeš i ja da ponavljaš, da vidiš odakle izlazi ta misao. Ono što će se desiti kod mene, što se dešava, ne znam za druge, ali kod mene, možda i kod vas, je da će se desiti da se pažnja zapravo nekako, prvo ćete vi osjećati u glavi, ali ona kao da se preusmjerava, ide na grudi, na srce. A ne mora da bude srce levo, desno, koje god, ali uglavnom da vidite vi odakle dolazi, ne da kažete ide odatle, a i pogledaj odakle ide, možda iz ruke, iz uveta, nema veze odakle je. I ono što se dešava da stvarno, mislim u mom primjeru, dolazi do grudi. Kada čovjek osjeti to, ako se desi da dođe dotle, sve što treba da radi je da drži pažnju tu. Da mu pažnja bude na tom delu, fizičkom delu, znači grudi, gdje god da je. Mislim, ja sad pričam o mentalnom aspektu, a na fizičko se fokusiram, ali doći će čovjek do toga da to nije samo fiksna fizička tačka na tijelu, to je nešto drugo. Ali ovo su početni koraci. Samo treba da ostane na tom mjestu. I ako on kaže, dobro, ali dolaze mi druge misli. Misao te odvuče, vrati se neka slika. Ti samo pažnju, pošto si ti sad vidio da možeš da pomeraš pažnju, pomeraš je, ti je samo vratiš na taj fizički deo tijela. I kreneš da razmišljaš o nečemu. To je bukvalno kada uradi ovo, ti ga vratiš. On uradi ovo, ti ga samo vratiš. Ja vam kažem, za vrlo kratko vrijeme, kad sam ja veliki duduk za um, znači drugim rečima ne veze s mozgom, što se tiče uma. Iz tog razloga sam gledao kako da ga se ritoše. I kad vam ja kažem, onda sigurno vi možete. Znači kada ovakav duduk možete, sigurno možete i vi. Samo vraćaš pažnju na taj deo tu. Gdje si vidio odakle misli dolaze. Znači da je stvarno tu. Ne da kažeš, tu je zato što je Bože rekao. Vidi ti za tebe gdje je buraz. Pa tek onda ili sestro. Devojče. To je način. Znači, samo ga vraćaš i držiš ga tu. Vidjet ćete posle nekog vremena, u prevodu posle 10 sekundi, 15 sekundi, jako ćete osjećati smirenje, neko smirenje koje ne možete da objasnite zbog čega je tako, ali jednostavno pažnja kad je usmjerena na taj izvor, čovjek se odmah smiri i to ti je taj prelazak iz uma u srce, to je u stvari to iz mog iskustva. Hvala Sanči na pitanju, možete se baviti još tom temom, jako je dobro. Da imamo li šta još? Dobro, sad ćemo da pređemo na malo, kako da kažem, dobro, na live, da vidimo šta ima tu, pa ćemo polako da privedemo u kraju, već vidim da oko prilike sat i po traje. Pozdravljam vas sve iz live-a, da ne čitam sad pozdrave, ali ako ima neko pitanje, njega ću pročitati, tako da vidim da su divni ljudi koje poznajem i koje ne poznajem ovdje. Hvala vam puno, eto, što smo svi zajedno ovdje i sa mnom, što malo komuniciramo na ovako čudan način. Pozdravljam vas puno, da. Ajde vidimo dalje. Dobro. Vidim da ste se obradovali, ok, i ja isto. Dobro. Ok, da vidimo. Divnih ljudi ima ovdje, prosto šteta ne pozdraviti, ali ne mogu sad. Kaže, Adela kaže, Bok, ja se u jednom svetu bavim vrtlarstvom, sadim sveć, imam svoj vrt. Bravo, tome se bavim ja i u ovom životu, bavio sam se i bavit ću se. Odlično. U snegu kaže, jezička u snegu kaže, ja će biti ovaj video kasnije negdje, bit će na YouTube-u, ću ja izbaciti ovaj video, ne brinite se, ništa. Ako ko ne stigne šta, vidjet će na YouTube isto. Samo neće imati ovu komunikaciju, ništa drugo. Mara, zdravo Maro, Mara kaže, kako dobro iskustvo. Obožavam te momente kada nešto iz iskustva ne može da se objasni, ali kroz osjećaj zna da je 100%. Jeste, to su stvari, takozvana suptilna znanja koje ne dolaze iz toga da si ti nešto skonto o razmišljanju, nego odjednom znaš. Da. Jeste, sviđa mi se ovo da smo na času fizičkog ovdje, koliko cool. Da, prosto ne, ja sam se pravo ti kaže jako smeo. Idemo na, kao ide čas fizičkog i ja se probudim u fizičkom. Smeješ. Dobro. Jezička u snegu kaže, danas sam imala prvi izlazak iz tela i bio je tako lagan, bez otvora, spontan. Ti su najlepši. Drago mi je. Pozdravi su veliki, dobro.
Duško kaže, pozdrav momče, a šta je sa tim znanjem da sam ja kad spavam ili sam anesteziran? Šta je sa tim znanjem? Pa vidiš, u tome se radi. Kad ti kažeš sa znanjem da sam ja, to nije da ja svakog momenta, recimo pričaj za sebe, to nije da ja svakog momenta ponavljam sebi, ja sam ja, ne, nisam ja, ovaj drugi, ja sam ja. To je znanje koje čovjek ne mora da ponavlja, nije ga nikada naučio, niko niti on sam sebe, to je nešto što on zna bez obzira na sve. Znači, ne moram ja sam sebi to da ponavljam, kad ti kažeš šta je sa tim znanjem kad ja spavam. Jer ja moram da sebi govorim, ja sam ja dok spavam ili dok sam anesteziran. Znači, ja mogu da budem i raščerečen na krstu, pa svakako znam da sam ja, bez obzira na patnju i na bol i sve, kad bi me neko pitao u tom trenutku, jesi ti? Ja bih rekao, pa jesam čoveče, nisam niko drugi, nego sam ja, razumijem. Znači, ne mora da se ponavlja, bez obzira da li si anesteziran ili spavaš. Razumiješ, znači, ako te neko drugi pita, to znači da si već svestan i onda možda odgovoriš, ali ako nema nikog drugog, šta ima da pričaš ti to? I kome bi ti to pričao? Tako da svakako si ti, ne kažem za tebe, ali svakako sam ja, bez obzira da li sam anesteziran ili da spavam. Šta je s tim znanjem? Pa ništa. Dragica kaže, ja sam shvatila da sam došla da naučim kako funkcionira ljudski um. Sve proizilazi iz uma, patnja pogotovo. S tim sam saglasan, Dragice draga, da patnja proizilazi iz uma, da. Dobro. Dobro, ovdje su jako lepe riječi. Duško kaže, prethodno mu svjesnost o tome, a što se tiče baš to svjesnosti. Pa da, ako bi sad govorili svjesnost o samom sebi, ja moram da budem svjestan sam sebe da bi ja znao da sam ja, ali ta svjesnost je u stvari to ja. Znači ta svjesnost to je to istinsko ja, ne ja kao Božidar, kao neka individua ovdje u svijetu, imam telo, i tako dalje, nego ta svjesnost to je u stvari to ja i to je to božansko i to je sve što postoji, razumiješ, znači, ali ovo opet je samo bacanje priče u vetar. Znači, kao čovjek ti to doživiš, ti tek onda znaš, ali dok mi ovako pričamo, razmenjujemo informacije, to je otprilike to. Ok, vidim da to je to sa pitanjima. Hvala vam ljudi što ste učestvovali u ovom live ovdje sa mnom i popričali malo, razmenili sva divna iskustva. Bilo mi je lepo i drago mi je da sam mogao ovo da podelim sa nekim i drago mi je da postoji ova grupa da zapravo mogu da podelim ovo sa nekim i mnoge druge divne teme i ovoj našoj divnoj kosmičkoj školi života da možemo i da naučimo nešto jedno od drugih i da, hvala Bogu, odučimo nešto jedno kroz druge i najbitnije od svega da mi uživamo, da se opustimo, da živimo onako kako treba da se živi, opušteno, znači i bez ikakvih velikih trzavica i kad se to desi da mi možemo da se uvijek vratimo samima sebi. Znači drugim rečima jedna velika avantura, ništa drugo. Šta god naučili, to je najbitnija i najnebitnija stvar može da bude u isto vrijeme. Znači, ali vi znate da ste to vi naučili ili vi odučili. Tako da u velikoj kosmičkoj školi života najbitnije znanje ste zapravo vi. I to nije nešto što neko i bilo ko može da vas nauči. Znači, vi ste vi bez obzira na sve. Eto. Sad, da li to neko za sebe smatra da je taj neko telo ili ličnost ili božansko ili šta god da je, moj vam je predlog, uopšte ne morate da se bavite, da definišete sami sebe i sve što manje definišete sebe, sve ćete više biti u miru. Nemojte uznemiravati sebe na taj način, to je moj predlog i savjet koji niko nije tražio, ali ste dobili, izvinite na to. Eto, vidimo se, čujemo se neki drugi put. Hvala vam puno još jednom, pozdrav.